Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobro veče, dobri ljudi. Dobro veče, režio. Dobro veče, dijasporo. Dobro veče, Ušće. Dobro veče, Beograde. Dobro veče, Kendi. Dobro veče, Panda. Šta radim? Dobro veče svima. Trenutak koji ste svi čekali. Jeste. Trenutak ponedeljak. Dakle, vikend je iza nas. Vikend u kome nismo spominjali ništa što se dešavalo u Zadruzi. A došao je trenutak, došao je ponedeljak da pričamo o svemu tome. Da. Šta se desilo u suboti, šta se desilo u nedelji. Jest. Imate nevjerovatnu mogućnost da su večeras ovakva dva velikana na jednom mjestu, u studiju ispred vas, na vašim ekranima. Sve to možete da gledate besplatno. Da. Uživajte, da uživajte, kako je život sreće. Mi treba da govorimo ljudima da nas mogu besplatno da gledaju. Pa besplatno. Besplatno vas gledaju. A za sad je tako, tako da uživajte dok je besplatno. Da. Koristite nas. Da. Dobro večer, dobro večer, dobrodošli. Red televizija, pitan za druga, Kendi Panda, Dr Kendi, Dr Panda, Dr Kenda, Dr Panda, kako god želite. Odr Panda, Odr Kenda. Večera sa vama sve do 11 sati. Pričamo o vikendu, o danima koji su iza nas, šta je to obeležilo, ko je bio najinteresantniji, ko je nije, ko je pogrešio, ko je bio iskren prema novinarima, ko je lagao novinare, da. Kako vam se dopada nova učesnica, šta je znesilo sa starom učesnicom koja je ćao doviđenja. Zašto je ćao doviđenja, šta je mogla da uradi da ne bude ćao doviđenja i sve ostalo što ide u sto. Večeras ćete na 0677-300-300 da nas zovete, da komunicirate sa nama, da se uključite u emisiju i da se prijavite za kviz. Ako da, Bog, vrlo brzo ćemo vam obelodaniti. I šta je to? Zato što pregovaramo sa više nekih ponuda. Ja moram da stavim ove naučare, jer imam ovaj... Imam od subote imam onako duplirane oči. I dupliran glas. Da. Znači, bukvalno sam sebi radiš u isto vrijeme onaj terc. Pa to. Nije to, da. Nije terca zapravo. Bio sam na svadbaciji, veliki pozdrav za mladence, za ovaj Boke i Minu, bili su divni. Imam više slika od mladoženje. Pozdravio bih one demone što prodaju slike. Morao sam zelenaše da zovem da mi donesu neke pare, da bi mogo da otplatim ove... Pošto su mi došli sa 170 slika. Eto tako. Plus slike, porasli mi cijeni za ostalo. Evo i oni kao zahvaljuju se tebi, ali ne mogu baš isto reći da si bio divan. Pa dobro. Obično ja tako kad odem. Mene ljudi samo jednom zovu na svadbu. I to je dobro. I zato naši prave kao on dođe i to je više nećemo odpravimo svadbu da ga ne bi zvali, onda moraju da ostanu u braku. Jednom kad sam bio kod jednog prijatelja na ovom venčanju i tamo smo mi pravili cirkus ozbiljan i neke tetke krenule kao ko je onaj tamo, ajde smiri one tamo, šta rade ovo, znaš. I ja poslije mi ovaj priča kako su ga tetke smarale. Rekao, dobro Nikola, brate, nikad ti više neću toći na svatu. Tako da, nije se još razbio, to je okej. Kad se bude razbio, nema me zoveš za sljedeću. Red Donja Crta, pitam za druga Instagram profil. Šaljete nam fotke, šaljete nam klipove. Ko bude najaktivniji, dobit će par ovih divnih patikica, RM Fashion Look. Možda ne baš ovako, a ove su custom made. Priđi, brate, da vide ljudi. Ove su, evo, bit će da vidi. Custom made, napravljene stil od majice, stil od patikice. Nemoj, brate, prlja. Pa ne moraš staviti. Stil od majice, stil od patikice, vidiš ti kako to sve fino izgleda. Kapiraš da mi se slaže s majicom. E, tako, trebao si da razdaje. Dobar je kadar bio. Dobar je kadar bio, dobri ljudi. Šta sam htio da kažem? Dakle, nekoga od vas ćemo častiti, nekome ćemo poslati poklon na kućnu adresu. Vi pogledajte njihov Instagram profil, RM Fashion Look. Da, nema čega nema, kao što je Panda rekao, nisu samo ovakve patike, ima raznih oblika koje će vas zapasti. Bre, za zimu, bre, ima čizme, bre, ljudi valjaju. Svega ima i povoljne su, tako da koristite to dok je tako. Tu je naravno i Red Portal i Red Radio. Prvo Red Portal zato što tu možete nas gledati u ovom trenutku, ako niste pri vašim malim ili velikim ekranima, što je moj dragi kolega rekao, sve zavisi koliki ko ima, ali u svakom slučaju ako ne možete sada nas gledati na TV-u, možete to učiniti putem bilo kog uređaja, samo ukucate Red Portal, listate njihove naslove, gledate nas ili slušate radio koji također možete slušati na 93,7 MHz, najkvalitetnija muzika, muzika koju možeš da koristiš za tvoje storije, čisto da se praviš da znaš te neke cool pjesme ako ih ne znaš. Tako je. Jesi rekao to si Red Radio, Red disciplina sve. Sve više manje sve. Dobro. Globaltel mobilna mreža nove generacije nudi novu opciju koja se zove Postpaid. Do sada su imali ono veza bez obaveza, znači ništa, apsolutno vi ne morate prema njima, niti oni prema vama. Imate broj, preneli ste broj, uživate, funkcionišete, koristite onoliko koliko vi želite, ali pošto je situacija takva da postoje ljudi koji jednostavno hoće, vole da se vežu, vole tu sigurnost, kao, zna, ja sam s tobom, sad potpišem ugovor. Ko za radijator, Burazir? Nema greške, nema da mrdaš. To ti je to. Tu si.
E, zašto je to dobro? Zato što oni sada nude neverovatnu stvar, a to je 1500 dinara otprilike, košta da imaš, ne znam, sve minute, sve poruke i bukvalno skoro sve gigabajte. E, jer ne možeš potrošiti tu količinu gigabajta nikada u životu za mesec dana, to sam 100% siguran. Verujte meni, ja ulazim i na one sajtove koji troše mnogo gigabajta. A ako prebacite broj iz svoje mreže u njihovu mrežu i zadržite taj isti broj, opet dobijate na poklon neke silne gigabajte, jedno 200 gigabajta. Tako da proverite zašto je Globaltel mobilna mreža nove generacije i zašto imaju sve više i više korisnika. Pa eto, postanite i vi. Ako nešto nije jasno iz ove priče, bukvalno samo ukucajte Globaltel i oni će vam objasniti u par tačaka kako da postanete dio te mreže. To je pod jedan. A po dva? Po dva to, po dva je Apollon. Nekad bude pod jedan Apollon, sada je pod dva Apollon. Nije bitno, da, to je sve ista kuća. Sve smo vam lepo ispričali, sve znate, nema greške. 499 dinara, beskonačan sadržaj tokom mesec dana. Ne možete da odgledate sve, sve i da hoćete. Imate opciju da koristite to na pet uređaja. Da li će to biti dva telefona iz kuće ili jedan tablet, jedan laptop, jedan telefon, pa pošaljete baki šifru da ona koristi, sasvim je sve jedno. Apollon nudi preko 15.000 sati sadržaja filmskog i serijskog programa, domaćeg i stranog. Sve što treba da bude prevedeno na srpski, prevedeno je. A ono što nije, naravno, gledate na maternjem jeziku. I dobra stvar je, to uvek moramo da ponovimo, da su ti neki stari filmovi, ti neki klasici, evergreenovi. Da, dobili boje, dobili bolju sliku, dobili sve nešto bolje. Tako je. Remasterizovani su, izgledaju mnogo dobro, kao da su full HD rezoluciji, kao da su juče snimani. Uživat ćete sigurno gledajući sadržaje koje Apollon nudi. I raspitajte se, eto, i ukucajte ovaj njihov Instagram, a ukucajte i vidite kako treba da se registrujete i šta treba da uraditi da biste bili ponosni član još jednog člana vaše porodice. Dakle, 499 dinara. Da, to je to. Šta reći? Šta smo mi radili sve za 499 dinara? Samo to nam sada da pričamo jer smo stigli do ovde, ali dobro, Bože moj. A ovako sad, brate, znaš, mjesec dana imaš to i uživaš. Malo gdje ti imaš to da platiš, jednom uživaš mjesec dana. Jest. To baš rijetko ima. Da. I to 499 dinara. Ponekad moraš i da doplatiš. Da. Kao, jel može i... To je velika reklama. Ne, ali, recimo, za vas koji ne spratite na redu, jedan crta pitan za druga, već ste vidjeli o kome se radi, koja je večeras naša gošća, ko nije, jako brzo ćete saznati za nekih 5 do 10 minuta. Vi koji nam šaljete često fotografije i snimke, kao što je Panda rekao, možete osvojiti, to jest dobiti pohvalu nas, patike, vi koji ste aktivni i, naravno, zaslužujete to, jer svakako dio ste ove emisije, uređujete na neki način i pomažete nam dosta u tome da ispratimo sve što nisu. Da, sad ćemo vidjeti i kako. Ajde vidimo prvu fotografiju koju su nam vi poslali za večeras. Pa da mi kažemo neki šaljiv komentar. Kaže. E, ovo je stvarno dobro. Za Zadrugu 6 IMBD kaže. Dakle, imamo s leve strane. Uroš Ćertić piše stunt actor. To znači kaskader, glumac. Čovjek rođen 8. juna 82. Beograd, Srbija, dobro. Poznat po DA Team, pa dole stoje još neki naslovi. Ovo je vamo, boga mi, neki... Kako se zove, bre, ovaj čovjek? Nije Clint, nije ovaj, bre. Kako se zove glumac, brat? Nebitno. Rokamo, nije ni važno. Dobro, sa Tom Cruise-om, recimo. Lista je velika, neka bude Tom Cruise, ali nije ovaj neki Pierce Brosnan, tako nešto. A? Zaboravio se kako se zove liga. Nema veze. I onda kaže... Sad je Sijed, skroz. I onda kaže Jelena Golubović, poznata po Farma, Zadruga, Parovi, ovo, ono, drž mene. Dobro, mislim. Dobro, ali zato što se u IMDb-u samo računaju glumci i kaskaderi, a ne reditelji. Ne računaju reditelji? Ma, računaju. Što mi onda buniš, brate, ja sam... Ukolno sam ti povjerao u trenutku. Ne računaju ove što lažu. Ne, ali ona, vidi, znaš što je tu caka? Ona je rediteljka predstava. Aha. I ona ima jednu cijelu predstavu iza sebe. A ovo je IMDb, što je skraćenica Internet Movie Database. I tu je, recimo, nema... Znači, nije internet, theater, show, database. Znači, samo za... ITSDB. Jelena je rekla da ima tu predstavu? Ima. Tu je, ne znam. Ali dobro, svaki ima predstavu, mora da si ima predstavu diplomsku, makar. Moraš imati predstavu šta radiš u životu. Mada nam ove sezone ne izgleda baš da ima predstave. Da, deluje malo kao da je onako... Znaš, malo, i tu i tamo, i više tamo nego tu. Znaš šta kaže glumac? Kad ono dobije otkaz u pozorištu, kao šta ćeš sad radiš? Nemam predstavu. To je dobro priča. Predstave nema. Lepa slika, malo smo proguglali, vidjeli smo i saznali ko šta radi, ko se čime bavi. Ako vas interesuje, da se saznate dalje u kojima je filmovima bio Uroš Ćertić, šta je Jelena Golubović radila, slobodno kucajte na IMDb u njihova imena.
Idemo na kratki klip. Yes. Jedan od onih koji su nam slali. Ćao. Hoću da spavam s tobom. Ne, možeš da spavam. Ja čak. Ne, ne možeš spavati. Ja sam djevojčica i ja spavam sama. Beži, mali. Miran budi, ajde, vozi u svoj krevet. Ajde. Došao si na pogrešnu adresu. Misliš? Ne ide tu tako lako. Dobro, šta? Dobro. Pa lepo mu je rekla devojka. Mora malo se potrudi. Pa nema što sad ti i odmoći, šta ćeš? Da. Razumeš? Jer kao što piše tvrdi orah, voćka čudnovata, znaš, moraš malo da ga načneš da bi mogao da ga probaš. Normalno. Ne može to, znaš. Možeš ga ti probati ovako, ali nije toliko ukusan, može zube polomiti. Već u pregledima dana, vikenda na kraju ćete vidjeti da li ovaj orah bio iskrcan ili nije. Dalje gledamo naredni klip koji ste nam poslali. A što? A što to? A zašto? Šta zna? Šta sam ja? Aj reci, šta sam ja? Od čega tebe sada povijem? Šta sam ja? A uđa tebe. Uspio da pročita, kaže kad se ne vidimo nakon dužeg vremena. Kad se vidimo nakon. Kad se vidimo nakon dužeg vremena. To je, najbolje će ovo razumeti ovi što su u vezi na daljinu. Da. I onda čekaju, čekaju, čekaju. A ovo kao misli... Zaželeli se jedno drugog. I onda kad se vide... A šta je li ovo kao od sreće pa ono žlijezde lupati malo kao... Nije. Nije. Nego meni sad, meni je sada jasno. Pošto je samo leva strana face, znači da je, da mu je draža Una. Aha, vidiš, nego Sofija, Sofija je, da. Odpak malo nije. Znači bolje Una nego Sofija. Una je bolja nego Sofija. Idemo gledamo dalje, naredni klip, Bože dragi, ugasit će nas neko. Slušaj, šute. O jebote. Ovako, čekaj, možete gledati u krevetu. Ne može! Prelaziš ovdje, niko da stavamo rodi u krevetu. Rodim tvoj, ja dole. To je završeno. Evo je. Ne može, evo ja ti se kunam da ne može. Evo ja ti se... Ne možeš ti nama određenje, ja ću ovaj spat, majmune. Mogu, ja vam sve. Da! Kao to je... Evo i sad prozor da otvorim. Ne može. Kurac, bre. Ovo je što to liči. Nemoj, nemoj. Ima i ovdje makadarije, pogledaj ovo. Ovo gore mi je onako smetalo. Ne možeš spračiti, ne možeš krati. Idi glezi kore bakši. Neću, neću kore bakši. Ali ovdje ima kore. Ne može. Odmah ću. Nemoj! Daj, daj. Ne vidjet ćeš. Ne, u slučajno. Slučajno slađu da je neko... Čovjek stariji, moram ga ispustiti. Ne zanima me. Ajde udari, ne prašaj. Ne, to mi ne treba. Ustani, Evita. Pa nema jeli, vete, da. Svaka čast, Bilalu, stvarno, ja dugo nisam vidio. Znaš da obično kažu, zadruzi, skoro je bila svađa Zorica Marković i ova Milica, je li tako? Aha, da. I onda je bilo, da li je trebala Zorica njoj ovo, da li je Milica trebala njoj da odgovori, naš starije od nje, treba poštovati starije. A evo poštovanje. Evo vam primjer kako stariji ljudi treba da se poštovati, mislim, stariji. Nije Miljan star. Ali je stariji, dobro, stariji od Bilala svakako. I Bilal to shvata tako i kaže, dečko, stariji čovjek, mora ga ispuštati. To ti je sve kućno. Svaka čast, Bilale, to je iz kuće ponao, to, tako je. To ti je. Bravo, Bilale. Svaka čast. Bravo, Bilale. Bravo. Jedan primjer, pravo. Svaka čast. Treba se ugledati na čovjeka. Ajmo dalje. I, ne, idemo na naslove. Na naslo. Da, dobro, stvarno i treba s ovim klipom završiti. Znaš, kao bravo. To je pravo. Ostavit ćemo nešto iza sutra da. I za ajde da vam prilistamo naslove sa pink.rs portala koji uvek donosi najzanimljivije iz zadruge. Da vidimo šta se to dešavalo i da vidimo šta ćete večeras gledati kroz preglede dana, a boga mi kroz highlighte. Razvila biznis. Valentina prodaje svoje usluge po kući, zadrugari ne pitaju koliko košta. Da. Ovaj, razmišljali smo mi o čemu se ovdje radi. Da, bili su dugo jedno par sati, smo baš... Šta nam je prvo palo na pamet, jer svi tamo nešto kukaju gladni, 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 tako da se verovatno Valentina setila pa prodaje picu na parču. Realno. Mislim, to nam iskreno drugo palo na pamet. Ovo što nam je prvo palo na pamet, nećemo reći, ne bude sad kako su bezobrazni, ali ovo nam je drugo palo. Ali isto ima veze s picom na parču. Tako da, da. Ali svaka njoj čast, treba se snaći tamo. Normalno. Eto, još jedan primjer. Kako se obzirom snaći? Da, naš, verovatno nema u ovoj nedelja, znamo da su potrošili kažljeni sve. Su. Potrošili na, su sve namirnice. Budžet, nije to da, odakle ti pica? Tako da, ko ima picu tamo i spreman je da je podijeli, svaka je čast. Boga mi svaka čast. Idemo na sljedeći naslov. Kaže, palčica na prvu osvojila Bilala. Brajlović joj udelio odmah kompliment, pa joj se Ivan bacio u zagrljaj. Gde se njoj bacio, druže?
Dobro, teško ako se njenu ubaci. Ali da, a Palčica je nova za drugarka koja je ušla eto, za vikend i postala deo realitija. Postala deo realitija, bila li odmah ovako bacio oko, znači može se reći da je na Palčica. Da. Na Palčio se. Pa normalno, na Palčio se, odmah je on, razumeš? Dobro, bija li Digo Palac ovako pokazao, bravo, ne znam da vidite. Bravo, Palčica, to ti je prava stvar. Svaka čast. Jeste. Inače, znaš da u Iranu je ovo, brate, kako se zove, mnogo loš kod da si srednji prsk od nas pokazao, pa tako od prilike. Brate, vidio sam ja šta u Iranu radim, pusti me njih. Pa možda su lajkovali nešto. Ma, desula, pustiti me. O Palčici ćemo svakako pričati i narednih dana i čućemo i vas večeras koliko vam se dopada nova takmičar, koliko bi što uspjela da se pokaže za ovih dan i po dva. Idemo na sljedeći naslov. Kaže, želela sam da ga podmitu. Aleks istakla da je čokoladica bila kupovina... Aha, kupovina mira sa Bilalom. Brajlović popucao po šalovima, prodala si Dejana. Da. Eto, prodala si Dejana da bi kupila čokoladicu. Ovo je afera koja već danima trese zadrugu. I prosto mi smo joj ušli u trag. Nije najsjajnije. Nije se tu Aleksandra nešto pretjerano dobro ni odbranila. Sad ja pretpostavljam da je ovo, znaš, Deki je gledao, pratio, možda je odgovorio na svom Instagramu ili ovako, ako dao neku izjavu, ali sigurno mu nije Dragojević. Da. Mislim, nije mu, svakako, znaš, nije, ne može mu biti sve jedno. Čokoladica, u tim uslovima, da. Na taj način. E, tamo bre ljudi, razumeš, tamo čokoladicu, ja sam imao čovječe, ali, ja da imam firmu čokoladica, ja bi sad poslao čokoladice za Bilala i Aleksandra. Znaš, pošalješ ono kao 1000 komada čokoladicu. Častiš. Da se ne svađate. Tako je. Pa vi... Evo čokoladica na pregršt. Lep PR svima. Mogli ste to, možete to. Pošaljite nama pa ću im jedno. Pa ćemo mi... Ne mora 1000, ko će brojati tamo, otprilike. Ne bude 1200. Vi nama 1000, mi... Samo nek izgleda ko 1000. Da ćete vi staviti 2000... To, znaš, kad ovaj sad kupi ženi kao 1001 ružu, ona stvarno broji kao je li 1001. Ne, stavi tamo... On je možda kupio 750. Znaš koliko izgleda 100 ruža druže, to je ovoliko ti možda kaže da je to 1000. Tako... Znaš šta je 1000 ruža, ko ovaj ovdje, kauč. Ne, malo... Eće što čovječ. Tako da, eto. Eto, kad smo ko čokoladica. Tu smo. Idemo dalje, naredna situacija. Naravna situacija kaže, afera, smrdljivi zadrugar trese belu kuću. Ivan otkrio da se neko od zadrugara neprijatno osjeća, njegova izjava izazvala totalni haos. Da, Ivan je jedino u bunilu kako se to dešava da se smrdljivi zadrugar pojavi uvek kada on priča. Kada ne priča, kao da nije tu. Jer to bi značilo da je neko u njegovom radijusu od 2 metra. U neposrednoj blizini od 6-7 centimetra. Tako da, gdje je problem? Znam. I ko je zapravo? Značite sami, vidjet ćete večeras kroz preglede dana. Idemo dalje, gledamo naredni naslov. Hladan tuš. To je sigurno nešto što bi trebalo tom zadrugaru, iako još uvijek nismo sigurni ko je. Kaže, zadrugari se ujedinili protiv Cvete. Ona digla pobunu, pa je njeni najbliži raskrinkali. Cveta je izabrana za tračaru. To je većina zadrugara je glasala za nju. Da je ona glavna tračara u zadruzi. Da li ste vi to tako primijetili? Hoćemo staviti glasanje? Može. Oni su izabrali. Da. U zadruzi. E, ne znam na kraju je li zvani, mislim da jes. Ali znam da je većina zadrugara, makar u početku, glasala za... Možemo da stavimo i mi, na primjer, na našem profilu, da ljudi glasaju. Da, ko je po vama ne... Možda je Cveta mislila da će je preskočiti, ali nisu je mogli zaobići. Tako da, ispala je to što je ispala. Ali kad te tamo etiketiraju, to ti je za kraj život. Evo vidiš, Kendi ostane slatkiš, ja ostane slat. Panda, ali to ne jeste. Ajde, pogledamo dalje. Vidimo sljedeću situaciju. Sve ću da joj pobacam. Anita iscepala Anine dragocenosti. Spasojevića nikad burnije odreagovala. Leti perje na sve strane. Smini, ja sam kako leti, znači, perje na sve strane, što nisu, razumeš, stavili tamo da su se počerupali i tako dalje. Pa to, a plus, znaš što nisu... To je pobacano, je pobacala prije. Ali se Marku bunio, nemojte više da govorite kokošinjac i onda sad nisu htjele direktno, a opet je nekako direktno, a nije direktno malo izog. Sad, pošto nisu više u kokošincu, onda... Onda samo leti perje, da se zna da su nekad bile. Da. U kokošincu. Sada su one, one su u stvari iz jednog prešle u drugi kokošinjac, jer njih dvije su oko Bilala. To je sad novi, znači, one jednostavno možda vole da su u kokošincu. Možda i ne. Ne, pomislio sam samo. Razmišljam na glas, ništa. Vidi, bolje je u kokošinjcu nego u perjanom jastuku ili jakni.
I razumeš? Bolje. Aha. Ako si iz ugla kokoške? Pa, iz ugla kokoške kad gleda. Ja. Bolje da je u kokošincu nego da je... Ako je ovo završilo u perinoj jakni, gde je ostatak? Da. Da. Razumeš? Ostatak čorbi. Bolje ovde da mu čuvaju, da čuvaju jaja, petlu i to je to. Upravo si. Razumeš? Idemo na sledeći i poslednji naslov. E, tako. Ponavlja istoriju svojih najvećih ljubavi. Maja je najavila haos, pokazala Bilalu svoje pravo lice, a onda je usledila njegova reakcija. Ovome se nije nadala. Pa, eto. Šta će čovjek? Je reagovao kako je mogao? Pa sad ne znam kako. Je li u smislu pravo lice da je, ne znam, imala tipa neku svoju sliku iz Zadruge 2? Ma ja sam to razumeo kao pravo lice, vidiš ujutru se desilo, znači ugasila se svetla, skinula se šminka, legla se stala. Ha, može i tako. Pa si vidio šta, znači kako je u tom prirodnom izdanju, tako reći. Ili ako je čak i ova treća opcija pravo lice, u smislu kakva je ona bila sa svojim partnerima do sad. Bilala. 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 Sve ovo još mnogo toga u pregledima dana koje su pred nama, naravno, tu su i highlighti za koje ćete glasati 0677-300-300, broj telefona. Očekujemo da zovete i da postavite pitanja našoj gošći. Isto tako i na Instagramu, red donja crta, pitam za druga, možete to da učinite ako hoćete da budete anonimni i da se vaše ime ili glas ne čuju u emisiji. Sve jedno je, uživajte, zovite nas dok napravimo jednu muzičku pauzu i pustimo i intoniramo himnu koja je posvećena našim reprezentativcima, našim futbolerima koji su se nakon ne znam koliko godina kvalifikovali na svetsko prvenstvo i očekujemo od njih velike rezultate, očekujemo zlatnu medalju. U ostalom, himna će nam sve reći. Oje brasileiro, isso je samba, Čiđande, ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja, ajmo Srbijo. Ajmo Srbijo, idemo u Katar. Dobro veče, dobri ljudi, dobrodošli. Emisija Pitam za druga, doktor Candy, doktor Panda i vrlo brzo sa nama u studiju jedna prelepa devojka. Pa bukvalno je prije koliko? Manje od 24 sata bilo u Tako je. Dobro je oko 6 jutros, 5 kad je izašlo. 5. Tako da. To ti je to. Ovaj šta se dešava? Devojka koja je iz ugla Denise Dame obrukala Slovenke i Sloveniju. Deniz je to bolje odradio. Šta kažeš? Deniz je to bolje odradio. Mislim, učešće. Da. Ovaj, vidjet ćemo šta će nam ona reći. Kako se snašla, da li se snašla, zašto jeste, zašto nije.
i šta bi promenila kada bi se sada vratila. Možda smo je možda i rano uhvatili, možda smo trebali da je pustimo da odmori malo, da pogleda, da razmisli, da odmori. Pa neka je sad, pa možda i neki drugi put dođe ponovo kod nas. Međutim, ona vrlo lepo izgleda, onako odmorno deluje, kao da je uspjela i da se naspava i da popriča i sa prijateljima i sa porodicom i da pogleda klipove na YouTube-u, kao da je sve stigla. Da, možda i jeste, a sad ćemo to sve i pričati sa njom, koliko je zapravo i šta je stigla, s obzirom da je prije nekih 13, 14, 15 sati izašla iz zadruge. Sa nama večeras Urša Škofić. Jesam dobro rekao? Nis? Jesam. S. C. Škofić. C. C. Škofić. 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 Da. Škofić. Da. Ćao, dobrodošla. Dobrodošla, legendice. Svaka ti čast, prelepo izgledaš, evo full ti. Ćao. Zdravo. E, ekstra vrh, izvoli sedi tu. Šeli, izvoli, uživaj. Tako, Urša, dobrodošla. Kako ti si crna ušla, mislim, po crna si u zadruzi ili si već bila mega sani to? Ja sam tako prirodno. Tako prirodno. Malo od sunca, od leta, ali... Da. Prirodno. Dobro, leta, leta i leta. Leto. Da, reci ti meni, Urša, kraljice, kako se osjećaš, si dobro? Da, jesam, ali još nisam prihvatila da sam vani. Sve nešto čudno, telefon, to... Aha. Kao, ne znam da koristi telefon, to sam nisi zaboravila šifru na telefonu? Ne, nisam. Hvala Bogu, nisam ni imala. Sve mailove probala da se uloguješ, nisi zaboravila ni mailove? Ne, nisam. Bitan je Instagram, bitan je Instagram. Instagram je najbitniji, jel? Bitniji od kartice, pušti, sve će dugo doći. Samo Instagram. Tako je, samo mi daj mi Instagrama. Da ostane ideji kako treba. E tako, Urša, izašla si jutros, si iznenađena. Iznenađena, da, zato što nisam očekivala da ću biti nominovana opet. Ali... A šta si ti uradila tokom prošle nedelje da je drugačije u odnosu na tvoje prethodno učešće, da nisi očekivala da će opet biti nominovana od strane publike? Pa možda zato što sam bila baš nominovana prošle nedelje, ali u ovoj nedelji malo sam se aktivirala, malo. Više nego... malo više? Pa, ne znam. Koliko si ti zadovoljna svojim učešćem? Pa, mislim, zadovoljna. Mogla bi pokazati više, jer znam šta mogu, ali ne znam, unutra sam se malo povukla, nisam bila ono što sam ja na polju. A šta je uticalo na to da se povučaš, pošto si jedna od zadrugarki koje su nove, a da je dosta brzo si krenula, eto, bila si odmah u vezi sa Bilalom, pa potom Daniel, nešto, dosta se stvari izdešavalo. Šta je uticalo na to da se povučiš? To zbog Daniela, zato te narodi ti zbizu. Verovatno, ako bi ostala s Bilalom, možda bilo drugačije. Nije, nije, stvarno nije. Mislim, ja se zezam malo, to mi Daniela sprdamo, ali dobro. Ajde, da, šta mi desilo? Ne znam, ono... ove teme što su bile, nisu me nešto zanimale, nisu mi bile interesantne. Probala sam da se aktiviram, da komentarišem, ali ono... Dobro, što ti nisi pravila tvoju temu? Tako je, što nisi napravila svoju temu? Je li bio neki dečko tamo da ti se možda svidio, ne toliko koliko Dani, ali možda ali? Pa znaš kako, moja tema, mislim, ja sam ušla solo i izašla solo, hvala Bogu. Ne, ti si Urša, sad sam ja pobrko prezime, ali nije solo. Prezime mi je Škofić. Škofić. Znači nisi ušla solo, nego Urša Škofić. Ne kažem da sam ušla solo. Aha. Kao slobodna devojka. Da. A če, ušla si kao solo devojka, jel? Da. I izašla solo devojka. Ali ono što se izdešavalo... Šta da ti kažem? Ništa, ponele te emocije, strast. Šta je to u tom Bilalu pa sve devojke padaju? Eto, konačno imamo priliku jednog od aktera da pita. Nas baš zanima. Nas baš, šta je to Bilal ima? Koju on to priču ima? Šta ti on kaže kad ti priđe pa ti odmah... Ne, pa znaš kako je bilo? Mi smo se već nešto u karantinu, nešto sprdali, ako mogu da tako kažem. I onda u zadruzi... ne znam, nešto smo, da li mi verujete, više se ni ne sjećam kako je bilo, jer se toliko stvari izdešavalo u mjesecu dana, ali mislim, ne znam, oni meni, sviđao mi se, ono, ne znam, bio mi je, kako da kažem, nedostupan, možda mi je zato bio nezanimljiv, zato što je bio tako hladan. On izgleda kao neko nedostupan. Ne, ali na početku, sad kad se sve to izdešavalo, može ga imat svaka. Aha. Ali ono na početku, ne znam. Znači ti voliš ove koji... su nedostupni. Ćao, doviđenje, ili? Ma, nije baš tako, ali... Dobro, razmisli kako je, objasnit ćeš nam vrlo brzo. Mi ćemo sada da krenemo, Candy, sa ovim highlightima koje valja pogledati.
0677-300-300, Uršice, kraljice moja, da znaš samo da ova emisija funkcioniše tako što mi imamo tri najzanimljivije situacije koje su obeležile danas, u ovom slučaju, vikend iza nas. Ili, recimo, ako sutra budemo naš dan iza nas, nebitno. Uglavnom, to su highlighti, mi ih pogledamo u samom početku i onda ih komentarišemo i sa gledalcima i sa topom, ok? Dobro. Šta je prvi vikend? Pa prvi je, ti si aktor. Highlighta, to je nešto što je obiležilo svakako vikend za nama i ovo nije prvo peckanje ili to što se dešavalo između tebe i Une ili tebe i Sofije, sad ne znam koju više, koju manje od njih dvije gotiviš, koju više voliš. Nijedno ni drugo. Sama ćeš nam ti sad reći, aj prvo da vidimo šta se desilo, čisto da se ljudi upute ako nisu do sad, a onda ćemo čuti direktno i tvoj komentar. Crni Daniel, razumiješ, ja se smijem. Kažem, ja ne znam što je, kako se napravila priča oko njega, razumiješ? Ne, on nije to bilo kao što sam. Niko sem Urše nije htjela bude s njim. Provocirala me od ulaska i čak mi je rekla, kaže, ja sam od starta tebe kao, znaš, uzela na zub zbog Ivana, a sad sam promijenila mišljenje. Kao, i kad si rekla da sam fikus ovdje, da ne radim ništa, pošto sam ustala, nešto bi bilo na brajanje i tako stvari. Znači, Urša konkretno je ljubomorna na mene. Stvarno? I tebe pominjala. Znam, ugovarali sve, ja čula. Pominjaj kako si, kako si kurva, kako bi dan mu zapušilo p***o sad. Molim, ko je rekao da moje... Da, nastavit se obje. Pritom, kako si ti to devojka, ja ću i dalje da kažem, meni nije normalno da neko nekom drde u lajvu. U sred jutra, u pola 11, to jutro. I onda posle toga, bi krenula da pričala kako Daniel sa njom priča drugačije odnosno na vas, a da, da nije kao Urša koja bi pušila. Mislim, koja je ispušila normalno Danielu. Smejali smo, umrli smo. Pazi, Sauer sedi, leži dečko pored i ona je ispušta Đoku iz ruke. Šta je ružna stvar od tebe? Ti nemoj da se ispustiš na njeni nivoj dečko? Neću, ja sam samo zato. Više mi se sere od vas dve da pričate da sam ja o Danielu pričala ne znam šta. Pusti je, možeš ti to na bolji način. Ne. Usrću se usta sad. Pa evo je Urša, pa možeš mi paziš. Možeš mi. Urša, šta si uraš? Šta radiš? Ti bolest? Pa ti si bolesna! Urša! Ko je bolesnik? Taman, super da mu idem kasnije u emisiju. A što si to uradila sad? A što? A što to? A zašto? Šta sam ja? Ajde, reci šta sam ja. Hoćeš ja tebe sada polijem? A uđe ja tebe sada polijem? Ajde, samo probaj. Sad ću te polijem. Ajde, probaj. A što to radi? A što? A što? I šta si sad postigla? I šta si sad postigla? Šta? Šta si postigla? Ajde, opa! Super, Toni! A što? Što ti je Sandra prenela nešto? Pa jes. I? Neću, pa nisam ja ti. A što? A ti ljutaš, ti ideš kući sutra. Opa! Nego? Jeli, što si da kao 20 godina u realityu. Što lijepo ti je Ša rekao, ideš kući sutra, žao nam je. Evo potvrdio je gospodin da mu je drkala k***a. Izvoli, bravo za drkanje k***a. U 11 u punoj sobi ovaj dečko ovdje. Sauer se krsti neprijatnom čovjeku. Sperma, sperma. Tako, ma kako da je, tako je. Zato si bila fan, zato si bila fan. Marš košarko, kurvetino mala. Spremna je Urša da odgovori na upravo na ovu situaciju. Mislim, ona je tamo viču bravo, pa smo i mi aplaudirali. Nastavili aplauz. Bravo Urša. Nasmijemo svaka čast. Svaka čast, zaista. Reci mi, je li ovo istina? Sve što je rekla. Pa nije sve što je rekla istina. Prvo, jel mogu da sad... Sauer nije bio tu. Nije bio ni Sauer, nije bio ni Golubović. Jel mogu sve iz početka da ispričam?
Ne znam koliko traje, znaš? Ne, par minuta, dve minute. Znači, ajde krenemo. Dobar je onda, dobar je. Jel mu toliko trebalo, jel? Dve minute. Šta će mjesec dana su stavljeno? Šta? Šta da se otvara? Kako misliš to? Ispričaj na ti od početka sve, ajde, pa ćemo mi tebe da kratimo. Ne, znači, bilo je tako. Što se tiče Sofije, da nešto, vidjela sam da je nešto, mislim, čula sam da je nešto rekla Anđeli šta je bilo na početku. Evo, bukvalno si sad čula to. Da. Što se tiče nje, ja nju, mislim, ja znam, ja sam bila u kontaktu sa Ivanom. I on je meni pričao nešto o njoj, bla, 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 nema nikakve veze to. Šta ti je pričao? Pa, kakva je ona, ja sam baš puno pratila taj prošli reality. Gdje je ona učestvovala, jeli? Da. Dobro. Ti si prva koja je pratila. Prva, verovatno nisam. Pa mislim da ja čuva. Uglavnom, znam što je ona radila tamo, gore stvari nego se u meni ovdje priča. To, ali ona je mene, kako to da ti kažem, ne znam kako se to kaže na srpski. Reci ti na engleskom. Znači, htjela je da mi bude bliska, znači da bi me ona izgotivila, da bi me zavolela i da bi ja nju zavolela, ali uopšte to nije bilo tako. Mislim, to je pokušala, jel? Da, pokušala je, ali ja sam znala da prvi put kad ću ja njoj okrent leđa, da će ona pričat svašta. A šta misliš, zašto je ona htjela da se zbliži sa tom? Pa, verovatno zbog toga, zato što je znala da ja znam neke stvari vezano za Ivana. Pa dobro, šta znaš? Reci nam sad, ajde. Pa, to, mislim, sve što je ona lagala za neke prepiske, da je Ivan sve slagao, šta su oni imali napolju, to ja ne znam, ali znam da... Ali znam da to što je rekla, ne znam, za neke pare, da je on joj dužan, ovo ono, to je sve laž. Da. I da je ona njega prebolela, uglavnom, sve te priče. Znam da ja to nije istina i onda ja mislim da je ona u meni vidjela kao neku konkurencu i da je bila ljubomorna zato što je od početka znala da smo si ja i Ivan bliski, ali to je bilo kao sve drugarstvo. I ona još sad ima neke emocije prema njemu, tako da ja mislim da je to zbog toga. Misliš da je zato bila ljubomorna? Pa da, sigurno. A ne zbog ovih možda tvojih odnosa koje si imala u zadu? A ne, to je bilo na početku. Sad onda kad se sve to izdešavalo, ja znam da se njoj Daniel sviđa od početka. A iako ona kaže da to nije istina. Da. I ono što me je nazivala K i sve to. Može, za me ona neka moralna... Kurša. Da, kurša. Za me ona neka moralna nakaza, tako da, da nemam ni reći da je... Ne dotičete to, jel? Ko ne? Ma da. Samo... Lepo si je isprskala, sad si baš kažeš ovaj, kaže Urša. Kaže Urša, trebala sam da sačekam da se našpinka. Da, žao mi je zbog toga, ali vidjeli ste i kako se lijepo obukla onda. Jest. Ništa posebno. Ekstra vrh, dobro. Znači, njoj se sviđa Daniel? Pa da, ona je, ja znam, ja sam bila pored kad je ona to njemu rekla, ali ono kad je bilo u petak na radiju sa Ivanom Rinkovićom, ona je rekla da se njoj on ne sviđa, ovo ono, ali ona je djevojka koja treba neku priču i to je to. Aha, znači Juri priču sam. Ne, da priču sa nekim. Da, to. A ko se tebi sviđao više, Daniel ili Bilal? Pa, ako... S njim je bilo bolje. Bilal. Bilala. Bilalala, bilalala, bilala. Bilaj, bilaj, bilale. Edo, ajmo pogledamo naredni highlight. Komentarisat ćemo ovo, vi nazovite 0677-300-300. To je broj telefona da postavite kurši. Pitanje večeras, šalim se, naravno, možete i na Instagramu, red donja crta, pitanje za druga. Šta gledamo dalje? Gledamo jedan fantastičan highlight. Svađa, tuča, smrad, tako se zove. Svađa, tuča, smrad, nema dalje, to kod ima veze sa mnom. Nema objašnjenja, znaš kako. Kod ima veze sa mnom, svađa, tuča, smrad. Pogledajte. Ajmo da vidimo. Dijana, Adam Labunski, Miljana, Daniel Sexy Car, Sauer. Eto, njih pet je to potvrdilo. Ne mora potvrdilo. Potvrdilo šta i kome potvrdilo. Za jednu osobu da
se osjeća na znoj. Nije Anita! Nije Anita! Nije Anita, ne vam kaže da je... Anita ništa nije. Mi se družimo s čovekom, jedete govna, toliko o tome. Anita! Evo je reći ko je rekao ovom čoveku, ja okinam. Evo, Sanđa kaže da se ne seća, da ne reći. Ne sećam se, stvar. On je ne mogla reći. Rekla je, ne. Evo, on hoće na ulazi. Ja sam mislila. Zato što si krenuo od tebe. Ja sam meni rekla. Kad sam sjel pored tebe, ja da si mene ostio smrti nema zvoj. Pa jesi, par puta. Ovo je usta, tebe tek debela. Polako. Slušaj ovako, spletkariš, praviš probleme ljudima, a družiš se s tim ljudima. Slušaj, spletka je dobro što se sluša, spletka je dobro. Objasnio je šta, objasnio. Slušaj, ani, ne pusti, pomerite se. Stavi Anita, vidi pravi. Ajde. Ona je meni obično rekla. To su mi nisi. Pa ne mogu, ja to nisam osjetila i ne mogu da kažem tebi. Pa meni kažu da je Cveta to tebi rekla, razumem. Ja svaki dan ovdje treniram, čovječe. Možda nekad nisam stigao da se istuširam, pa šta je problem? Ja sam jedino osjetila Inu, to je to. Znači, postoje ljudi ovdje koji su sa mnom 2 godine, i Matora, i Sanja, i Bilan je spavao pored mene. Tako da možeš samo da jedeš govna, taj reality ti neće... Pa to što se namiriš da legneš pored dečka, to je druga stvar. To što si gledala reality, to ti neće pomoći da opstaneš. Jao, dobro večer, dobro večer svima. Urša je sa nama, Candy Panda. Pitam za druga Red TV 06 77 300 300. Stavit ćemo broj da vam bude tu negdje ovako da piše. U podnožju ekrana s desne strane. Uršice, dobra Urša, imamo brdo još pitanja za tebe. Može. Okej, okay. Koji od ova tri highlighta ti je bio najzanimljiviji? Misliš dva, treći još nismo vidjeli. Još nismo gledali treći. Smo vidjeli treći? Nismo vidjeli treći, bre. Pa što nemo da gledamo treći? Sad ćemo treći, nego da čujemo prvo nju kakav je drugi. Ajde, pa taman da uključimo i gledalci. 06 77 300 300, jer to se obično dešava posle trećeg highlighta. A posle trećeg, da. Mislim, oni nas. Urš. Kakav je tvoj komentar da... Tuča, smrad, svađa. Da li si to možda osjetio? Jer stvarno miriše ovaj... Si ostala. Ko po tvojom mišljenju najljepše miriše u Zagrebu? Znaš kako, što se tiče ovoga, šteta što nisam bila tamo, da nisam vidjela te tuče, svađe. Da. A voliš to da gledaš? Pa, mislim, ne, volim to da gledam, ali... Voli da učestvuje, vidiš, je po ruci. Da, jesam. Od čega ti je to? A ne bih, ajde, šta ti je? Ali nije zbog toga što ti misliš. Šta ti znaš šta ja mislim? Šta on misli? Nije igrala fudbal, rekao sam ti. Da. Uglavnom, što se tiče ovoga njega, znaš šta, ja s njim nisam imala neki, baš, mislim, nisam nešto baš puno komunicirala, ali znam da su pričali to po kući, ali kažem ti, nisam nikad osjetila to. Znam da je bilo kod nekih drugih, ali ne bi sad baš o tome, jel... Šta, nije umašno? Mislim, ja... Ne volim ljude kad, ne znam, kad se ne kupaju, kad miris, kad imaju neki loš taj, yes. Da. Ne znam što se ljudi ne kupaju nedeljom, to meni i dalje nije jasno. Ne znam, ja to ne razumem. Čekaj, da li ovaj momak se osjeća prijatno ili neprijatno? Ja ne znam, mislim, ja nikad nisam osjetila to. Nikad nisam... Ali čula si... sam, da, čula sam da su to pričali. Tako mi pričali. Kažemo ponekad kad neko baš smrdi, mi kažemo, čuje se dovde. Mislim, pričali su baš to po kući, ali kažem ti, ne znam, to... A koga si ti osjetila? Pa... Osim Bilala i ovog.
Pa ovu novu što je ušla, ne znam, prije nedelju dana ili prije dve nedelje. Ina. Da, ova iz Beča. Mislim, malo mi je neprijatno, jer dobro. Znam da kad, ne. Tada, kad si ostila ili sad? Ne, baš tad kad je ušla. Ono. Tad baš? Tad baš. I danas jutros kad me zagrlila. Aha. Znači, dva puta kad si imala susret sa njom. Dobro. Dobro. A reci mi, mada o tome možemo i kasnije. Htio sam da te pitam sukob za Nitu javno, ali o tome ćemo posvetiti kasnije. Svakako više vremena, pošto si ti imala neki, eto, da kažem, baš sukob sa njima. Kasnije. Prvo ćemo otići da odgledamo posljednji highlight za večeras. Prvo posljednji. Da, prvo posljednji. Nakon toga, e vidi ovo, neću sad da mi otvori telefon, moguće. Šta kažeš? Neće da mi otvori moj telefon. Probaj Strahinja možda. Moram šifru da... Kendijev brat je veći Kendi od Kendija, jer Kendijev brat može da mi otvori telefon. Da otvori njegov telefon na glavu, a Kendi nekad ne može, kao na primjer sa... Kao na primjer sa... Da znaš, Uršo, šta se može se dešava. A nisu blizanci. Sljedeći highlight jeste čokoladica, to jest Alex i Bilal, a onda ćemo čuti i Uršin komentar na to, ali ne sam Uršin, nego i vaš, zovite na 0677-300-300. Cijeli to Milica, Bilal, Alex, Maja, pa sad i Marko. Mala, što mi tu nije jasno. To ko koga laže. Da, i kada izađemo odavde, željela bih da posetim Bosnu i Hercegovinu, da odem tamo, da vidim šta ima tamo, da naručimo jedno 10 ćevapa, da se najedemo onako dobro. Znači, kako komentarišaš klip vezano za Bilala i Milicu? Druže, evo, da Milica ide kod Bilala da plače Bilalu. Da je Bilal onako stegne za ruke. Kad su bre Milica i Bilal dobre bre, koga bre ovde za... Ne znam ko mi je rekao, možda Miljan, ne znam. Da je, brate, ona prošle sezone, prije svega nego što je to počelo, valjda s carem, da je ona poslala preko Mikija caru čokoladicu, istu u kojoj meni Snickers. Ja sam htjela da imam nekog, razumeš, sa kim sam bila loša, među vremenu da zasolim i njemu, razumeš? A onda zasoli drugima sa kojima sam ja isto loša. Što nje nisi pitao to? Šta njoj imam pitat, vidiš? Što nisi rekao? Pa znaju sve. Nisam znao buraz. To sam htjela da uradim. Nikakva namjera nešto, razumeš? Da, htjela sam da mu kupim pivo, da, htjela sam da napravim budalu i od sebe i od drugih. Šta me boli ovo? Malo, ti si samo sebe naškodila. A ja sam samo sebi naškodila time. Borila, šta je problem? Marš ološ, ulaži, evo sam slagala. Marš ti od mene, sam ja ajde. Dojik, kako marš oni znaju moje? Pajba, ajde. Ej, znam te, dok si se kurvala sa 17 godina, pojim ćuti. Jao, da. Znam i gde sam te upoznao, na brodu Sava, jo, sa 17 da. Godina. Svi ste vi divni, fini, pošteni. Laže, opet laže, divni, govno. Ja sam za sve vas, opet laže, tela da navuče malo, da daj informaciju. Ne mogu, boli me mnogo, dojka, sve me boli, mnogo sam lažu. I, brate, ulaziš, ali ne možeš. Ma dira me, nek me ne dira. Patrim od mene, skloni mi se, skloni mi se, ajde skloni mi se, ajde skloni mi se, ajde skloni mi se. Evo donesi mi 10 ćevapa, ajde donesi mi 10 ćevapa. 10 ćevapa sam lukom, 10 ćevapa sam lukom, 10 ćevapa sam lukom, 10 ćevapa sam ne znam šta je to. To isti na mene. Pa ne znam, zato što baš kažem. Pa kako ne znaš, jer se ti ponašaš tako kao da ti držaš raci kao da znaš to. Ja, ne bi ja se ponašam da. Ne ponašam se, meni, ja se začudila kad je Zorica to meni rekla. Jer ja sam rekla, nema apsolutno ništa. Evo sad je bilo, obriši suze, mala moja. Ajde. Plaće, čim ja dođem, prestani plaće. Odlično, okej, okay, ajde. Znači ti pozitivno utičeš na Alex zapravo? Naravno, pozitivno utičem. Samo ne znam čemu ove prijetnje, vidit ćeš, jel prijetniš na prema glavu. Kako ti to neki klip da ni ne kapira, ja ne razumijem čime ona ti može ikada vidit ću za 10 dana. Evo vidit ću. Znači, a budem li imala prilike večeras da ustanem, da kažem nešto, da prokomentarišem, spomenut ću to. Bez obzira da li je to tema ili ni. Te sumnje da se bacaju i mrlje, nema toga ništa. Ne igra igre, ti kažem samo... Ona ne igra igre. Ne, pa, a što znači da za ono sve što je bilo sa mnom... Ali trenutno je loše, shvati tako. Bog ja reći, buraz, loše mi kad meni je svi napadaju, doći ovdje plakati, ne dirajte me. Ali nije joj loše. I meni bi bilo loše da sam radio stvari ko ona. I meni bi bilo loše. I meni bi bilo loše. To je ono što mene nervira. Sama si sebe zgazila, nismo te mi izgazili. Vidimo se za 10 dana, ili vidjet ćeš za 10 dana, da, kada se oporavim, pa možemo da se svađamo do prekosutra. Čekaj, ona je i rekla šta ili je samo rekla šaka?
držiš u šaci? Ili je i rekla šta onda, je to? Onda mogu da je držim u šaci. Ko ta devojka, da. Zašto bi ja njemu bilo što objašnjavala? Mogu jedino tebi da... Ne znam, jel misli da vidit ćeš ovi ovi, a i grudi, pošto će njih raditi ili... Znaš šta, ali ako kaže prijetnje, onda je to i prijetnje. A grudi mogu svi vidjeti, to svi znamo. On želi mene da izludi ovde, a ne samo... Evo ja želim da te... Hoće se... Nikad u životu. Pa evo, čemu priču ja želim. Nikad u životu ja seksualno odnose imam isključio sa svojim okom. Pa šta mi onda što... Ti znaš kako izgleda tvoja i njegova komunikacija? To je flert devojke koja je u vezi. To nije flert. Ja kada flertujem, ja flertujem drugačije. Može ona priča da nije, ali to se vidi. Može ovim ljudima priča da nije, ali to se vidi. Dobro, okej. Lako, ja sam već objašnjavala to. Da, ja sam dala sam mu tu čokoladicu i to pivo. Nisam mislila da će se baš tako protumačiti. Taj dečko i tekako, samo me nemoj prekidati, pusti mi da završim, pa ću odgovorim. Taj dečko je tekako spustio loptu sa mnom ovde. Ja sam nekako, ja sam to pričala i da, juče ja mislim, stvari. Svaki put kada bi on želeo nešto da uradi ili napravi, on je ovako gledao u mene i tražio odobrenje od mene. To nije laž. Unam se mojom majkom s čovjekom, da Bog da umrla ako lažem sada. Pa se i neki dan pa si lagala. Evo, rekla sam da Bog da mi majka umrla ako lažem sada. Okej, onda ću to ja da bi umri. Zašto meni treba opravdanje bilo kakve osobe ovdje da nešto uradi? To nisam rekla nikada. Pogotovo od nje. Kada si uhvaćena u laži, nabedila si svoju drugaricu, namestila si je, ona te prvo odrukala pa se onda vadila, ne zna ni ona sama šta je rekla, tek Milica kad bude pukla, sve će reći. Nek kaže slobodno. Doći će i taj trenutak. Ne može da živam. Dakle... S čime? Ako on mene stvarno ostavi zbog budalaštine. A čula si Darka što ti je rekao? Šta je rekao? Kako ne znam, ja... Sada sam sluđena, ja ne znam više šta mi je. Tebi, od kad je on to rekao, ja sam shvatila da si ti sluđena. I od tada si krenula da se gubiš, ti ne znaš šta pričaš. Majke mi. Baš. Ti ne znaš šta pričaš, Aleks. Ajde, smiri se, žena, šta za ti, za takve sitnice? Ako se nerviraš, ti će poludiš ovde, šta je s tobom? Ja sam shvatila da ja ne mogu očigledno ni da se našalim, ni da bacim neku foru, niti bilo šta, jer se to sve pogrešno tumači. Eto, neću se više ni šaliti, neću više ni pričati ništa ni sa kim i to je to. Pa neka me gledaoci izbace i eto, što da kažem više. Neću, kažem gasim se, postaću fikus. Ja sam ovo htela, ja sam ono htela, drž me, ne daj me, čokoladica. Pa mislila sam da ovo, na kraju sam ja ispala budala i tako. Meni se svaki korak gleda. E, moj brat. Ne, njoj je najteže. Nije lako. Izdrži Alex, legendo. Čućemo uši tvoj komentar, ali prvo da čujemo, pošto nas ljudi zovu, pa najbolje da ih odmah uključimo prije nego što bude pukla veza. Ako već nije pukla, nadamo se da nije. Nadajmo se. 0677-300-300, dobro večer, želimo kome. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Panda, dobro večer, Candy, kao i dobro večer, Urši. Dobro večer. Dobro večer i vama. Dobro večer. Žiža ovde, Candy. Žižau? Da, Pando. Da, da, pesmice i to, čuli smo. Za treći ovaj highlight. Dobro. Zašto? Pa mislim da se Aleksandra počela malo igrati, ali nije umela da se dobro zaigra. A u kom smislu mislite da se svidio bila ili da se igrala iz nekog drugog razloga? Pa moguće da je ona htjela da spuste nekako loptu, znate. Ali mislim da to nije dobro odigrala i da je to uradila samo na svoju štetu. Da. Dobro. Pitajte me još nešto. Pitaćemo te, nego mene zanima imaš ti koje pitanje za Uršu. Pa Uršu bih htjela da pitam zašto je ponovo stavila ovog Uroša za gazdu. I da pozdravim mog Pandicu i da mu kažem da ništa nisam ono dobila što mi je obećao pre tri nedelje. Šta ništa što sam ti obećao? Mislim, šta je obećao? Pa Pandu dušo, izgradio si me za onu devojčicu slepu za one papike. Dobro. Lutko moja, ništa nisam dobila. Sam te izgradio, evo tako da pričaš. Molim Lutko. Devojčicu slepu za patike. Jeste, mili, pa jeste, imam ja tu svedok i sve. Imam ja snimak iz emisije, bre, Žiža. Molim? Pa imam ja snimak iz emisije, kakav crni svedok, brat. Pa dobro, Mićo moj, pa ne lažem ja, pa ja sam vaš stari. Dobro, nije ni rekao Panda da laže. Dobro, nisam ni rekao da lažeš. Šta nisi sve dobila, šta sve? Jesi dobila patike? Nisam, Lutko. Kako nisi?
Nisam životan, pa što bi te lagala? Provjerit ćemo i to. Dobro, Urša. Pre Bože, Žiža. Sad će Urša odgovoriti, mi smo to svakako htjeli da je pitamo. Da li imaš još neko pitanje za nas ili za nju? Pa ništa, slušaj. Ovu malu Anastasiju dosta sam me upoznala u onom realitiju. Mala je kad se zaljubi... Pomislite na palčicu, je li tako? Ne, ne, ne. Ista je kao Maja naša kad se zaljubi. Znači, vidjet ćete kakva će biti. Teško dobro. Onom ko bude krenuo sa njom. Dobro, zanimljivo. A ako želiš, ostavi gore podatke da učestvuješ nešto kasnije u kvizu, pa ćemo eto tada imati više vremena još za priču i da čujemo koliko si upoznata, pošto čujem da si dobro upoznata sa svim. Ma ja sam upoznata dosta, nego ne mogu da igram te igrice. Što? Je li Pando? Molim. Pa šta ćemo, dušo moja? Šta ćemo? Pa za patike. Ništa se ne sekira i rešeno je sve. Dobro, lutko moja, ljubim vas sve, laku noć. Ajde. Pozdrav i tebi. Ćao. Uša, zapamti, odgovorit ćeš, samo da čujemo jer imamo još nekog na vezi, ali uglavnom to smo svakako i mi htjeli dobro. Da te pitamo pitanje za Uruša. Dobro večer, želimo kome? Dobro večer! Dobro večer! Dobro večer! Halo! Dobro večer! Malo žena, halo. Naglo opa. Halo, ko je? Halo, dobro večer! Dobro večer, gospođo! Sremica, pozdrav za... Pozdrav za doktora Pandu i doktora Kendi i za Uršu pozdrav. Pozdrav i našim pacijentima. Kako je? Kako si, kraljice? E, pa nije lošo, Panda. Kako si ti, šta kralju? Šta se dereš, bre? Pa moram, brate, da me čuješ. No, bolje tako, derite se slobodno. Ako. Ljepše zvuči svakako. Bolje da se panda ne napreze. Bolje da se dereš nego da te deru. To je bolje uvijek. Naravno. Tako je, brate moj. Uvijek bolje opcije. E, tako. Dobro. Za koji highlight glasaš prvo to da te pitam? Za treći, doktor Kendi. Za čokoladicu? Da. Zašto? Pa eto tako, Alex se zaljubila, ja mislim u Bilala, koliko ja mogu da vidim. Zaljubila? Naravno, sviđaju se. Dobro, mislite da iz tog razloga je poslala i čokoladicu i pivo? Naravno, i ona više, ona kaže, ma šta, pa ja sam to uradila, namjerno sam uradila. A posle ovamo plače, pa nemoj bre, brate, ne plači kad si već namjerno uradila. Da, već kad je tako, reci šta je bilo. A recite mi, ko je vama favorit ove sezone? Pa, ove sezone, da ti kažem, ma još nemam ja svog favorita. Još mi nešto... Da, a ko vam je najzanimljiviji da ga pratite? Ajde da kažemo novih za drugara, pošto stare više manje dobro poznajem. A sad mi je zanimljiv ovaj Bilal, mi je zanimljiv sa ove ženske. I sa Majom ovo što se ovako... Maja kao nešto, ona je nekoj... On gu kao neće. Prvo neće gu, pa oće gu, pa drde, pa mrde. To mi nekako... Pa vidite, i Urša je to privuklo što neće gu pa oće gu i onda... Jeste. Da. Jeste i Urša, tu je i ona u igri bila. Upisala se. Naravno, ona je upisana kod Pilala. Da, i recite mi imate li neko pitanje za nju? Pa, ne znam, ja bi je samo pitala stvarno li je DK. Ej, ej! Pa naravno, evo vidjela sam i taj highlight. Ajde da vidimo neko odgovori. Da li je stvarno... Čekaj, kome, Bilalu ili Danielu? Ti si to skratila ovako. Pa naravno, ne mogu da kažem. Pa kako li bi bilo da si rekla da nije DRK? Pa za malo tako da kažem, samo sam se iskontrolisala malo. Dobro, za koga pitate, za Bilala ili Danijela, pošto nije isti odgovor možda? Pa ne znam, za Danijela valjda. Nek nas drži u neizvestnosti, ako kažem da, onda ćemo mi da pogađamo kome. Šalim se, odlično ti je pitan. Pa mora, daj ona neka odgovori, brate. Aj, sad će nam ona na sve to odgovoriti. Evo ćeš prvo ovo lakše pitanje. Znači, ništa, ne, prvo teže odmah. Dobro, onda prvo teže završ. Šalim se, prvo ovo lakše pitanje. Znači, da li je bilo DK? Da. Pa, što se tiče... Da ili ne? Skrati ga, brate. Da ili ne? Skratila je. Pa, za koga? Za Bilala? Za njega? Pa, naravno. Pa ti znaš. Za Bilala ne. Za Bilala ne. A za Danijela? Ne. A za Danijela da? Da. Pa dobre, to je to. Pa barem sam iskreno. Pa normalno, bre, svaka čast. Pa dobre, brate, pa dovoljno je, daj, to je to. Šta fali, pa žena Luša? Bilal, ne, Daniel, daj, to je to. Pa došla rekla, bre. Imamo odgovor.
Tako je, imamo odgovor. Ne, ne, sve okej, u redu je, baš ti thank you, Urša, Urša. Dešavaju se i loše stvari, tako. Ma nema veze, pa to je emisija zabavnog programa, šta to ima veze? Pa što je to loše sad, ne razumem. Pa ne, ništa nije loše, sve okej. Pa evo i ja sam nekad, i Kendi je, sigurno. Šta je bilo? Jedan drugo, slušajte, gospođo, jedan. Ja ću sada vama i svima da kažem koji gledaju ovu televiziju. Ne postoji ruka koju ste nekada, znači, uzeli u svoju ruku, da nije nekada bilo pipala. Razumeš što ću ti kažem ja sad? Nema da se pravimo mi. Šta ne razumeš? Ma razumem, bre, pa. E, tako, normalno, normalno da razumeš. A sve okej. Nema ruke na svetu koja nije nekada... Ima replike iz jednog filma, ću ti reći poslije. Tako je. Ako i treba. Slušaj, šta kažeš ti, kraljice, o kove, šta si... Da, a ništa, to je to. Pitali ste Uršu, dobili ste odgovor. Ajde. Ostanite, ako hoćete podatke da učestvujete u kvizu, svakako ćeš možeš čuti u nekom od narednih dana. Tebi svaka čast, pružit ću ti ruku, ali levo srca. Levom, levom, vrat. Levo. Ostaš tako je, levom. Jesi levač? Vodite red. Vodite red bre na te ruke. Čekaj bre, žargi pa pozdravili. Vodite red bre na te ruke. Te bre, manite se više. Pa nije nego sveže izašao, razumeš? Kod nekoga vodite reč o čokoladicama, kod drugih ruke. Da, bravo. Dobro, ništa, to je to. Ćao, boginjao, vidimo se. Ćao, ćao, panda, doktor Kendi, ćao. Ćao, ćao, ljubimo te, ljubimo te u oko. Da li je išta bilo, onda više sa Bilalom? Pošto smo mi imali priču da je bilo nešto i s njim. Boga mi bila je priča tu, a? Ne, znaš kako. Ja sam isto, sve tad kad se izdešavalo to, svi su prvo rekli da je bio, izvinite, da je bio seks. Da. Ali uopšte nije bilo. Ja sad kad sam izašla gledala... Dobro, oralni seks. Pa... To je bila priča. Nije ni oralni seks. Ne. Nego ja sam već rekla tad u zadruzi kad sam bila da smo se nešto... dirali ovo ono, ali ništa ozbiljno. Što je bilo prikazano, ne znam šta je to bilo prikazano. Ja sam gledala te snimke, ali ako je to seks, onda Bože pomozi. Dobro, znači nije bio zvanično seks, ali ništa slično tome. Ali nije bio ni oralni seks. Da, dobro. A sa Danielom? Je bilo... Dobro. Dobro. Zašto Uroš vođe, to ćeš nam reći nakon prvog pregleda dana. Da vidimo kako je počeo vikend. I da ljudi razmisluju zašto Uroš vođe, a ne neko drugi. Idemo na prvi pregled dana. Kada se vratimo, čućemo odgovor od Urše, a čućemo možda i nekog od vas. Vi zovite dalje 06-77-330. Hvala. Pa da. Dan 36. 14.33. Brate, ne neće mi je za čokoladu, ja sam tek juče saznao. Rekao mi... Ne znam ko mi je rekao, možda Miljan, ne znam. Da je, brate, ona prošle sezone, prije svega nego što je to počelo, valjda s carem, da je ona poslala preko Mikija caru čokoladicu, istu koji meni Snickers. A ona je meni preko Milce poslala. Ne znam za to. Nisam ni ja znao. Sam pratio što. Stvarno? Da. Tako je sve počelo od čokoladici. Razumiješ? Bože, dragi. Aj, za kunis. Boga mi. Tako su mi rekli. I onda sam pitao ostalo i rekli su i ostalo. Što nju nisi pitao to? Šta nju imam pitat, vidiš? Što nisi rekao? Pa znaju svi. Nisam znao, buraz. Pitaj da nas. Ma šta će je boli ime, kure? 14.49. A o, mala je zgorela što je Marko sinoć. Oladio. Milica. Što? Šta je bilo? To nisi pratio. Ništa, neće ovo. Nije da neće, nego... Šta znači reč veza? Veza, po meni, ja mislim da su nekad mnogo... Okej, ajde, ja naprimjer da sam na Markovom mjestu, ja bih zaničala vezu s Milicom. Čisto da nispo da ponižavana, toliko razumiješ, jer on kao sviđa bi se, bla, bla, sa mnom ušao u vezu ovako. A tako bilo? Da, zvanično, odnosno zvanično. A ovi su po meni isto zajedno, samo što ne govore. Da. 15.06. Znači, kako komentarišaš klip vezano za Bilala i Milicu? Druže, evo, da Milica ide kod Bilala da plače Bilalu. Da je Bilal onako stegne za ruke. Kad su bre Milica i Bilal dobre bre? Koga bre ovde za***** bre?
Pa, nakon one njihove svađe, oni se sedeli, ona je nešto sela na garnituru, on je bio tu pored. Dobro. I, ovaj, i oni su tad pričali nešto i pomirili se i tu tamo okej, okay, stvore, ne sad nešto specijalno. Da ti, meni oni klip ni malo nije, brate, kao da ja sad sedim s tobom i da pričam. Meni onaj klip, druže, ona ga gleda ovako, ne trepće ovako glava, ovako. Kada radi, znaš. On plače sa njom. U jednom trenutku, ne znam da si ti primetila, Bilal se okrenuo da ode od nje, video je da je kamera okrenuta, nasmeo se i vratio se. Ja malog znam, bre, u dušu, bre. Mali je toliko kvaran. Ma, brate, gledaj ovo. Mali radi transparentno neke stvari. I zato ne mogu ništa da mu kažem. Ko je glup, ko ne vidi, e, to je druga stvar. Da, da. A Mali nije da je podmuko, da to ide ovako. On vidi da, kako ti kažemo, radi to pred kamerama. Jedino, on u noći, pazite, koliko je on. On je tvrdio. On je svim silama teo da dokaže da smo jajiša. Pazite, šta ti je moć manipulacije? Mm. On je bio spreman. On se zakleo Ani u brata napolju. Pretio nama sa ocem. Sve da dokaže da se nije ljubio, da je on gurnuo Anitu u hotelu. Zato što je bio siguran da je kamera bila okrenuta i on nije računao u ogledalo. 18.00. Kaj biš? Izvim, Ante, šta ti si tebe čuvali pod staklenim zvonom? Posro. I šta sad, na njega se ne ljutiš, a meni se... Njega ću da vratim. Pa vrati meni. Evo ga glibo, tamo smrdi u garderoberu. Mi smo se dogovorili kako ćemo da vraćamo njom kaznama. Kazne nisu da ne pričamo jedno sa drugim. I da se ljutimo jedno na drugo. 20:47. Šta imaš ti meni to, prosto, to kaže njima. Šta imam ja kažem njima? Kažem svima, pošto ste svima, njima, evo je Urša, pa možeš mi kažeš. Možeš. Kažeš sve da ti upazi šta radiš i šta pričaš. Urša, šta si uraš, šta radiš? Ti bolest. Pa ti si bolesna. Urša. Bolesnik. Taman, super da idem kasnije u emisiju. A što si to uradila sad? I sama još jedno, a što to? A zašto? Urša? Šta sam ja? Aj, reci, šta sam ja? Hoćeš ja tebe sada polijem? Šta sam ja? Hoćeš ja tebe sada polijem? Aj, samo probaj. A sad ću te polijem. Aj, probaj. Sad ću te polijem. Ali, a što to radi? A što? A što? I šta si sad postigla? I šta si sad postigla? Šta? Šta si sad postigla? Ajde, opa! Super, Tomani. A što? Što ti je Sandra prenela nešto? Pa jes. I? Neću, pa nisam ja ti. A ti ljuta što ideš kući sutra? Opa! Nego? Jeli, što si drkao 20 godina u realityu? Ćao! A što nosiš njegovu jaknu? A što nosiš njegovu jaknu? Drkan reality 20 godina, srećo! Pa ne drkan 20 godina. Stališ kući sutra. Stališ, ali ja sam i krenula se kupa. Ali ja sam krenula se kupa, ništa mi uradila nisi. Ne drkan reality 20 godina. Što kaže Daniel, u 11 ujutru pored Sauera drkaš Kristijan Golubović, evo šta je kreten uradio, ti je drkao 11 ujutru klinko 20 godina ovde pored Golubovića Sauera, ti je bilo neprijatno. Jeste, evo potvrdio, žao mi je, ali ja sam srećo krenula se kupam. Ali ja ne drkam 20 godina u realityu da bi ostala u istom. 20:56. A što ti meni ne bi dala da spavam na krevetu do tebe, koji je razlog, šta? Jeli? Ne može ovde niko da spava. Kako to? Ne može ovde muškarci da spava. Ne. Ima ovde sobom krevet. Ja sam u dvojici spavao na ovom krevetu. Zašto? Zašto? Zato što neću spavati. Alo, slušaj. Tražiš dečka nekog specijalnog da bi mogla da se seksuješ sa njim, šta? Gde vam u mene? Čekaj, zašto ja tu ne mogu da spavam? Ne može, krepiš. Ostavite me na miru da se spremam. Ajde, pomeri se ti, nemoj da si mi se obratio. Neću da se mi se obratio. Ja ti kažem, nemoj, da ne bi ja počela s***.
idem i nabiješ tu Brendona iz čista mira na vrat. Ne. Ja ti kažem. Treba mi kreve. Ja ti kažem, Miljane, pomri se od mene. Pomri se od mene. Imate vas dve. Čekaj, meni odgovara pored prozora, neću da spavam. Što si se ti zaljubio, to je tvoje. Ovo lepo, sad. Moguće, nemoj da si mi se obrati, ne može spavati. Ovdje, ostavljaj mi. Pomri se, ajde pomri se. Ajde, titi, ajde. Ajde, da ne bi sad napravila haos ovdje. Ajde, Brendon, istog trenutka, Miljane, da si se pomirio, da si ga pomirio. Znači, kunem ti se, u sve na svetu napravit ću haos. Ajde. Znači, ja ti kažem. Ajde. Ja ti kažem. Ajde marš, jedan i drugi. Ajde, neću spavati niko pored mene. Treba ti ovdje neki. Evo, tražiš ti više sam. Ajde, ne može ovdje pored mene. Neću, ne može ovdje pored mene. Ne može, zato slađu izvoli leći. Ko si ti specijalna osoba da imaš dva kreveta? Ne, imaju tamo slobodne krevete. Slađu izvoli leći ovdje. Smeta mi prašina, prolaze ljudi tamo, prolaze mi uši. Ne možeš pored mene da spavaš. Ne zanima me, Majo. Oću ovdje, ne mi se sviđa zbog prozora. Ne može, ovdje će slađu. Ne može. Nemoj, pomeri se, Brendone, pomeri se. Neću. Pomeri se, znači Miljane, kunem ti se, napravit ću ti haos od života. Znači ti si meni prećutala kao osoba s kojom sam ja okej. Okay. Slađu, pređu, da dok ništa polomila sve. Hoćeš ti da pređeš u taj krevet? Ja se isto ne... Neću želeći ovdje. Dobar dan, dobar dan. Zdravo. Dobro, bit će sve u redu. Bit će sve u redu, druži. Dobili smo sad jednu informaciju. Dobro večer, dobrodošli. Red TV, pitam za druga. Prvi pregled iza nas, tu je Urša. Reći bre, da ili ne, ili jesam. Urša, na iskrenosti ti svaka čast. Vreme je da odgovoriš, gospođi, i na pitanje što si postavila Uroša za... Da, vođu. S obzirom da je već eto i bio vođe. Pa, znaš kako, ja sam prvo htjela staviti nekog drugog. Koga? Saleta, zato što... Sauera. Da. Zato što mi je on bio najbliži. Dobro, najviše... bliži ti je bio Daniel. Ne. Šalim. Ne. Najviše vremena sam provodila s njim. Mislim, on mi je itekako prijatelj. Mogu da kažem da sam baš u zadruzi našla druga koji će mi ostati do kraja života, vjerovatno. Ali čini mi se da što se tiče vođe, ti kad si vođa moraš biti malo više jak, ono, ozbiljan i da kad neko komentariše nešto, ti moraš da mu to uzvratiš. Ali Sanj, hoćeš da kažeš da Sauer nije dovoljno jak da uzvrati nekom da uđe u sukob? Da. Jeste, ali nije toliko kako... Dobro, ali... Evo, sve ide je Uroš jači, da kažeš, verbalno od njega. Možda si baš zato trebala da postaviš Saura da se i on pokaže da dobije svojih 5 minuta. Znam, ali ja sam onda gledala na taj način ko najviše iritira za drugare u kući, a to su Uroš i Neca. Uh-huh. Ali onda na kraju sam ipak odlučila nek bude Uroš još nedelju dana, zato što, verovatno i zbog toga, zato što... svaki put kad je neko bio vođa, uvek je dao novim zadrugarima male budžete i samo Uroš je pokazao da daje velike budžete da. Novim zadrugarima, stari mali. Pa da. Reci mi inače kakav ti je Uroš, kako mišljenje imaš o njemu i svim tim sukobima koje on imao već za prvih mjesec dana, posveđao se s jedno 20-ak zadrugara. Da, što se tiče njega, on je bio prema meni uvek korektan. Možda smo imali u posljednjih 10-14 dana neku baš ono malo više komunikacije. Ono što se on svađao s drugima, ja to nikako ne slažem se s time, ali šta da ja radim? Mislim, to je... Dobro, kako mišljenje imaš o tome? Znaš kakav je on bio u sukobima, znaš šta im je sve govorio, kako mišljenje imaš? Da, ja mislim da je on svakako preterao. I mislim, izbacio je dva dobra zadrugara i zbog toga mi je najviše krivo što se tiče Kikija. Ne bi trebalo da se desi tako, ali... Sukob zapravo između Uroša i Nece je bio čak i tada, kada se to desilo sa Kristijanom i Emilom. I Nece je tebi drag. Kako komentarišeš šta je njihov sukob? Koji je to trajao od samog početka, jel? Pa, da... kako bi ti rekla, Neca i Uroš će imati dalje svađe jer oni se nikako ne podnosi. Da, to odnose, razumeli sam ti sve. I
Mislim, nemam neki baš komentar na to šta je između njih. Ja se uopšte ne petljam u te svađe, ali nije ni sa jedne, ni sa druge strane. Okay. Neki ljudi kažu da postoji neka vrsta, neki ljudi kažu da se oni možda svađaju jer postoji neka vrsta emocije. Ma ne, mak ne. Ne, nikako, ne. Ja nisam to vidjela. Mislim, ja sam s Necom provodila baš puno vremena, ali ne. Ko znaš da ljudi, ti ljudi misle na Necu? Ne. Šalim se, ako kažu. A ne, ja ne, mislim, ja se ne slažem s time. Pa ko se sviđa Neci? Ne znam. Pa, mislim, ti si bila bliska sa njim, da li ti si ikad povjerio? Ne. Ako ćemo već tako, više sam se ja sviđala Peci. Zašto onda nije bilo ništa sa Pecom? Pa, zato što, mislim, on se meni ne sviđa. Ja sam njemu to već rekla u karantinu, da možemo biti drugari, to je to. Kako to loše zvuči. Možemo biti drugari. A drugari, ajde, drugari minut. Samo za komunikaciju. Bez povlastica. Tako. Ajde, minut čutanja za palog brata. Šalim se, dugi minut. Prošlo je. Slušaj. Prijatelji, možemo dobro, biti prijatelji. Dobro, okay, ali što to? Evo, Peca pokušava da izađe iz senke svog brata. No. Pokušava na sve načine da pokaže da je on. Razumeš? I to, i ti, što ti se nije dopušta? Zašto? To Peca. Fizički nije tvoj tip, Peca? Ne, fizički nikako nije moj tip. Ja volim drugačije muškarce. Nije, mislim, nikako nije moj tip. Kakve to drugačije muškarce? Pa mora biti visok, obavezno mora biti visok kao ja, ali, ili možda malo, još malo viši. Neka sport, ali ne mogu ja reći da imam neki savršeni muškarac ili tako nešto, zato što svaki moj muškarac je bio totalno drugačiji, tako da vredi karakter. Mm-hmm. Ali Peca ne... Nema karakter. Ne, mislim, ima karakter, ali ne dolazi u obzir. Mislim, ne sviđa mi se i to i to. Ko je po tvojom mišljenju najbolja osoba u kući? Najbolja osoba? Pa Sauer, definitivno. Zašto? Ajde, zato što, mislim, on se već dokazao tad kad smo mi imali svađu između mene, Bakše, Danijela, Bilala. On se družio sa svima nama, uvijek je bila upalena neka vatra između nas, a on je ipak ostao, znači nije se on svađao, ne znam, s njima zato što je on dobar sa mnom i uvijek je pokazao da jeste on, onaj, ima karakter i da je pravi drug i za me je on najbolja osoba u kući. A najgora? Najgora... Ajde, nisi tamo, reći slobodno. Ne, ali najgora, baš ne znam ko mi je najgora osoba. Ako ih ima više, ti navedi više. Možeš reći slobodno i više, Sofija, da. Luna ili... Pa najgora, da, Sofija, Una. A nemoj sad nju reći. Ne, ali jeste Sofija, Una, ono što mi je napravila, ali isto i Cveta, zato što mi je... ono, tračara, znači vuči se po čoškovima i prati informacije da može onda da iznese to vani. A to i možda... Ima još neko, nego neću da kažeš. Ne, nema. Sad baš razmišljam ko je još takav. Ne znam. Ako ću se sjetiti, reći ću ti. Ne znam. Dobro. U kakvim se odnosima ostala sa Bakšom na kraju? Pošto s obzirom da ste imali dva ista dečka? Pa, znaš kako, ja sam njoj rekla, ja sam njoj izgotivila baš iz početka, ona je meni bila baš draga. Kad je posle tebe bila sa Bilalom ili? Da, mislim, na početku... Tada ste izgotivile? Ne, na početku smo se mi izgotivile, ono kad je bilo ono s Bilalom, ja sam njoj rekla da mi je žao zato što mi je bila baš draga, ali rekla sam joj da bi se to desilo na polju, mi nikad ne bi bile drugarice, ali ono između... Četiri zidova, to je totalno drugačije, ali mislim, znaš kako. Ja ću, kad će ona napustiti zadrugu, mislim, mi možemo ići na kafu i to, ali da se mi družimo, od toga nema ništa. Ma nikako prije. Ti si iskimala dečka. Dobro, idemo da pogledamo vidi. Još jedan pregled dana, da vidimo što, bože, vikenda, da vidimo šta se dešavalo, kakva je situacija. Vi nazovite na 0677-300-300, imate priliku postaviti Urši pitanje. Da saznate šta vas zanima, također možete pišiti na Instagramu. Tu smo sve do 11, ostanite uz RTV.
samo šov da pravimo. Hvala ovde! Pre svega, da se pozdravim sa svima. Anastasija, dobro večer. Gde si? Si dobro? Jesam ti. Bomba. Super. Ćao, Anastasija. 22 i 29. Ja je znam. Male... E, ovo je luđa od svi! Da, da, ovo je... Palčica, palčica. Ali meni je... Ovo je kao, pričačica. Gde si, Danijel? Gde si? Gde si? Gde si? Ja neću me nokusa! Gde si bala? Neću me nokusa opet, ne! Moja, pričat ću šta sam je radio. Sakrite, kečapne, šempove! 22 i 45. Bila li ja imamo neki čudan odnos, malo više od drugarstva, ali isto tako nismo prešli granicu. Što se tiče našeg odnosa, ja sam rekla da tu postoji neka hemija, sviđanje je obostrano, ali mislim da je on još uvek, pa mogu da kažem slobodno, nezreo, jer ja volim da posmatram njegove reakcije, volim da gledam kakav odnos ima sa drugim devojkama i onda iz toga mogu da zaključim kakav bi sutra bio prema meni. Naprimer, mi smo jutro imali razgovor znači, na sada na ne učiš na svojim, već na tuđim greškama. Da, da. Mislim, ne znači, ja sam u startu rekla, možda ja budem napravila i ove sezone neku veliku grešku, da ne bude posle, ti si rekla, opa, si uradila suprotno. Ne, krenut ću od toga da sam pravila raznorazne greške, ako se popravim, super, ako napravim grešku, to sam ja. A i trenutno sad pravi veće greške nego što ja pravim, nego sto njeni izgovori. Tako je, ne znam što me gleda. Čekaj, Maja pravi greške u mojim pogledi. Vidi, ovdje ima sad neki, ne znam, 4-5 cura s kojim sam nešto imao. Niđe veze, razumiješ? I sad ne mogu ja ovako upo da gledam da njih prođem, da slučajno ne pogledam nekog. Znači, moram nekog pogledati. Šta treba da mi se oči izvade, ne razumijem? Nije to... A ona, na primjer, ovdje, evo, tačno šta meni smeta. Marko mi ne smeta ovako, Marko je dobar momak, ali ona meni dođe, vocka, provocira, pravi me ljubomornim, ode juče sjedne pored njeg kao poljubac u obraz samo zato što sam ja nekog pogledao. I onda ja budala, ne može me niko praviti budalom i to se više neće dešavati od strane Maje, ako se još jednom desi i kraj. Evo, što se mene tiče, ne može... Može odmah, evo. Samo seko da završim. Ne može meni niko da postavlja nikakav ultimatum. A ti meni možeš. Samo mogu da završim. A ne možeš završiti. Zato što ti postavljaš ultimatum... Ja sa tobom nisam u vezi. Znači, ti i ja nemamo ljubavni odnos. Da, imamo više od drugarstva. Ne znam zašto se on sada kompleksira kada ja to kažem. Zašto? Aj, dobro, neću. Ja sam rekla da ću da je ona skeneru. U smislu, iz razloga što ne želim da me dočeka utorek, kakav je dočekao, na primjer, Anu Spasović. Meni to stvarno ne treba. 23.00. Skenirala si Bilala ovih dana i uočila neke nepravilnosti, odnosno neke greške. Koga je gledao? Dobila si neke informacije, Anita ti je prišla, pa rođendan, pa naočar i tako dalje. Šta si se videla da ti se zasmetalo? Pa da, ja sam, otpočeli smo tu neku relaciju, ja sam otišla sa rođendana, posebno pola rođendana otišla sam, baš da im kako će onda se ponaša. Anita mi je rekla da... Kako će vidjeti ako je očila? Pa dobro, javit će meni ljudi posle kamere. To vidite o čemu pričam. Da. Dobro, ti si rekao da imaš ekipu koja nju prati sad. Ali najveće je što ja znam da je Anita u tvojoj ekipi i kao ja samo da nju pogledu. Ona je u ekipi. Dobro, mogu ja da... Znači, molite, ne možete, ne možete, ne možete, ne možete, jako Darko. Pusti me da završim i nema mesta ovde. Idi malo desno. Dobro ti je tu. Rekla mi je da je namerno ćušno laktom. Dva, ne, da je namerno čušno laktom, da je sve vreme gledao kroz naoče, kao izvini slučajno sam i nasmio se ustao. Da, kada je pitala Anita njega da li imaš žvaku, on je rekao da ja imam i hteo da je da žvaku iz njegovih usta. To nije istina. To je istina. Evo, Anita može da ustane i da kaže. Sad htio, gdje je Anita? Šta, ušla? Anita! Evo, čim nije tu, znači nije istina. 23 i 14. A ti što pitaš kako su tvoji svaki dan kad neko uđe i dolaziš i tražiš informacije, šta ćemo s tim? Što? Ti što pitaš to? Ti što pitaš to? Pitaš.
Pa dobro, viđeš, i šta je problem? A ja mojeg nekog ne viđam, znaš, i hoću da ti... Ka, bit će kažnje na milion dinara. Nije mi odgovorila! Pa zato sam pa ja sprečio. Pa dobro, nije mi odgovorila, šta je problem? Morš, ološ, ulaži, evo sam slagala. Marš ti koga sam ja znao i kako oni znaju moje? Paljba, ajde. Ej, znam te dok si se kurvala sa 17 godina, boj ćuti. Da, da. Znam i gde sam te upoznao, na brodu Sava, sa 17 godina. Svi ste vi divni, divni, fini, pošteni. Ojde, opet laže, govno. Ja sam za sve vas, opet laže, tele da navuče malo, da mi daj informaciju. 23 i 34. Ne možeš da ćutiš, ne možeš, ali sad ti to. Džabe govoriš sebi, ja ću da ćuti, ja ću, ne možeš. Boli me. Nemoj da plačeš, molim te, molim te. Nije, što lažu. Stvarno lažu. Dobro, nisi imala nameru uhavariti u glavi, pitala si, vrate, da sam se čula. Samo kako je? Dobro, pa... Jesi se čula kako ništa više ne interesuje me, ono ja znam. Ali ne, on je morao da ustane to i da kaže. Ne mogu da verujem uopšte da si na taj način prišla da je to pitaš. Kakve veze ima? Pa smem da pitam za svog dečka, brem ne interesuje me ništa. Ne treba, ali ne pored svih ljudi. Pa nisam rekla glasno, bre, tiho sam rekla. Koliko puta je on došao i pitao nekog nešto, nikad u životu nisam... Ali nikad u životu nisam ustala i odrukala nekog kad hoće da pita nekog nešto. Nikad u životu to nisam uradila. Ti se radi o glavi da te posmatraju da ovo, da ono i da komentariš. Nemoj... Sama si rekla, bole mi. 23 i 48. Ali ja stvarno sada nisam u nekom stanju i loše mi je i boli me sve i stvarno mi je loše. I oni i meni bi bilo loše da sam radio stvari. Oni bi te tako zgazili i meni bi bilo da je to loše. Strašno. I meni bi bilo loše. To je loše. Ono što mene nervira. Sama si sebe je zgazila, nismo te mi zgazili. Vidimo se za 10 dana, ili vidjet ćeš za 10 dana, da, kada se oporavim, pa možemo da se svađamo do prekosutra. Ali vama se poklapa horoskopski znak, to mora da nešto znači. Ne znači ništa, Darko. Ja ne vjerujem u horoskop. Prvo, ovaj dečko nema ništa što bi, ne znam da kažemo, mene osvojilo. Ovaj dečko ju je momka vrijeđao najstrašnije, a ona je njemu kupovala i donosila čekoladice krišom, kupovala pivo. Okay. Što me štipaš? E da, čuo sam da pričaš za drugarima za to što... Što me biraš? Što mi prilaziš poslije svega i poslije one emisije, ona meni je štip. Zato što je on to želeo. Želi, ja želim da ona meni je štipa. On želi mene da izludi ovde, a ne samo... Evo ja želim da te... Hoće se... Nikad u životu. Pa evo, o čemu priču ja želim. Nikad u životu ja seksualno odnose imam isključio sa svojim onkom. Pa šta mi onda štipaš? Ja, apsolutno, nikad u životu. Meni je dovoljno da me uštinite i da mi date neki znak ako ćemo tako pričati. Apsolutno, ne bi ništa imao s njom to da se odmah zna. Ali nemoj mi onda prilazit, nemoj mi davat takve stvari. Zbog čega si, Aleksandra, onda flertovala sa Bilalom? Videli smo snimak kada ti on baca čokoladicu. To nije flertovanje. On je bacio, ja sam se smejala i to je to. Dala čokoladicu Milici, nakon toga pojela čokoladicu Milica. S kim je podelila? Sa Markom. Ma nije bitno ko je pojao na kraju, nego ti znaš kako izgleda tvoja i njegova komunikacija. To je flert devojke koja je u vezi. To nije flert. Ja kada flertujem, ja flertujem drugačije. Može ona priča da nije, ali to se vidi. Može ovim ljudima priča da nije, ali to se vidi. Dobro, okej. To se vidi. Može da se tumači kao flert. Ja da sam joj momak, ostavio bi je do sad 50 puta. Zdravo, dobrodošli nazaj. Evo, zdaj bomo pogledali, kaj se je vse zgodilo v preteklem tednu, kaj se je zgodilo za vikend, sobota, nedelja. Bilo je ogromno nekih, ogromno enega kreganja, ogromno enega ljubosumja. In da malo pokomentiramo, kaj, kako, zakaj. In to je to. Šest i trinaest. Pa znam. Kako ti kažeš, izdrži, Ana. Jel sam luk? Nisam jel luk, ali sam dirao desnom rukom. Nikome se ne bi ljubiš. Slušaj, ovo je bitno. Ovo je bitno. Ne, ne može, neću s ljubim. Znam da neću, nego to ti kažem. Ne možeš tako da mi ljubiš. Nismo ti ja u bezi da se ljubiš. Spavaj, ljudi. Spavaj, ljudi. Desna ruka mi je puna. Sad sam tirolog, dirat ću te desnom rukom po glavi ako se budeš derala. Daj mi 5 sekundi, broj 1, 2,
Ne dozvoljam da me ljubiš tek tako. Ti ne dozvoljam. Prijatelj, kad budem u vezi, možeš da me porekaš. Nemoj da ti se bezobrazan i nevalentan. Biću bezobrazan i nevalentan zato što ti... Zato što ti nemaš muda, moram ja imat mud. Pa lezi među trčaške, ja mogu tu trčaške. A gdje je dovolj? Pa preko mene lednje. E, možeš da raširiš noge? Moši ti, ja mogu, moši ti. Ja sam jako elastično, mogu. Ne možeš, ne? A ne mogu. Ajde, dobro, pa podimi se noge. Tako, brat, tako lezi. E, tako, slobodno. Čekaj, eto. Negdje mi je. Poširiti se. Da, ja. Tebi? Pa ne baš. Ne baš to koja. A šta misliš da pušim? Kako hoćeš. Šta misliš? Baš ti se puši, baš, baš. Da. 7.07. Pa dobro, i ti ćeš da se ženiš sad u augustu. Pa videla sam. Gdje piše? Ma. Kako znaš sve? Pa vidim, ma, Slavo. Izlaziš iz realitija Juna i... Marko te koncentrišiš me, tako. Juna, znači neće jul. Krajem... Kad je onda? Kad je kraj? Jula, izlaziš, izvini, nisam lepo ovde videla. I onda posle avgusta... E? Gata mi je odlan, stani. Ajde, da budem, da se odinete. I onda avgusta ćeš da se oženiš, ideš... Gledaj maslo. Neka m... devojka. Ona Milica, vidiš da Milica piše. Pa moju si rekla. Pa Milicu sam mislila, na nju sam mislila. Da je. I onda ideš na medeni mesec sa njom, do Pariza nešto, na kratko. Vidi ma. Gde? Sklani taj prst, ti ga ne bi polomila. Nemoj da si nepismen, Milica. A gde ce, aj nađi mi ce i to je to, ajde. Ce mi pokaži. Ej. Evo, na drugu ruku. Tako da ćeš... Šta? Imaćete blizance. U novembru će ostati trudna. Blizan. Se... Ne, ostaće trudna u novembru. Porobit će se u avgustu, ostavljati će biti ostavljati. Da. Marko. E, pričaj. Da. Pa ne mogu, tako ga me dekoncentrišeš. I... Živjet ćete jako lep i skladan život. Dobro veče, dobrodošli. Emisija Pitan za druga, 21 čas, 56 minuta. Gledali smo malo šta se dešavalo za vikend. Jeste, sad baš. Šta jeste? 56. Jeste, brate, ozbilj. 0677-300-300. Halo, dobro veče. Dobro večer. Ko je? Jelena. Zdravo, Jelena. Jelena iz kviza ili neka druga Jelena? Molim? Jelena. Znači neka druga Jelena. Jelena. Da. Molim. Jel imaš, jesi zauzeta, imaš li momka?
Ja imam decu. Šta imaš? Šta ima? Decu. Decu. Nisam te to pitao, ali dobro. Dedu. Da, dedu, decu. Deku, dobro. To je lepo, svaka čast, čestitam na tome. Srećno u oba doma. Ja rekao, ako nije taka situacija, imamo gore jednog gospodina koji... Sam ima stan u krugu dvojke. Jeste. Alo. Jeste. Jelena, odakle se javiš? Srbije. Slabo te čujemo, jako slabo, ako možeš malo to onako prodornije i glasnije da pričaš. Možda je slovenački prevedeno. Na čuruti. Nisam, a još jednom probaj da kažeš jednu cijelu rečenicu, samo da vidimo da li možemo da čujemo. Načuljuši. Načuljili smo mi, Jelena. Međutim, ne možemo mi dovoljno načuljiti uši koliko tebe loše čujemo. Moraš i ti malo da upregneš glasne žice. A ja vas ne čujem. Ajde, probamo još malo. Za koji predlog glasaš, Jelena? Ni za jedan. To je odgovor koji smo očekivali. To je poenta. Znači, tako jer volimo kad nam se javite. To je sistem emisije, da. I mi vas pitamo za koji predlog glasate, jer imamo tri za vas, vam ponudimo na samom startu emisije, da vi glasate, a onda vi budete pametni i kažete ni za jedan. Dobro, Jelena, ko ti se dopada u zadruzi? Ale. Zašto? Zato što je jedina. Jedina. Jedina koja je šta? Koja je Mao. Mao, je li tako? Koja je Mao? A Mao? Dobro. Jeste vi podržavali Aleksi u sezoni 3 zadruge? Četvrtu i petu najviše. Četvrtu i petu. Šta vas se najviše dopalo kod nje u četvrtoj sezoni? Pa da izgurala je. To. To je dobro, izgurala je. Izgurala je. Ja bi samo nešto da kažem. Izvolite. Za ovog bivola. Da? Znate ko je bivol? Znam ovaj učesnik realitija, zadruge. Jeste, taj bivol. Da. Ona govori bivol. Bivol? A možda ne mislim da na nje? Možda ima pa drugi. Pa je li je bivol? Ne znamo mi znamo da je Bilal. Bilala znamo. Ako... On je Lala, on je Bivol. Dobro. Uze pa da se veze. Samo ne zbog za pasnog. Možda bi se krasio. Ili se uđe neki pa će mu nabiti rogove u G. Dobro. Hvala vam, super ste, hvala. Javite se kad god budete mogli, 0677-300-300, koji imamo još nekoga, možemo da uključimo. Samo neko ko nije u bunaru, brate. Jeste, neko ko priča. Kakva ti je to tetovaža? Pa, da ste pričali. Nisam te za to pitao. A, za to? Ne, ni za to, nego za ovu što ti viri ispod, na butini tu. Šta je to? A, to? Sidro. Sidro. Što si to istetovirala? Pa, piše unutra, piše... Gde unutra? Gde unutra? U sidru unutra, porodica, family. Tu si se usidrila, jel? Jel ti to bitno? Porodica kao tvoja porodica ili porodica koju planiraš da? Ne, moja porodica. Aha. Jesi našla? Koliko imaš te to važe? 7. Ne zanima me ništa. 7? Da. Jel svaka ima neko značenje ili ti se neka samo svidjela pa si... Sve imaju značenje, samo ova dole nema, to sam uradila tamo. Tako. Dobro, ima i ta, to je neko putovanje, ali tako? Da, jeste, ali kad sam je pravila, bilo je tako, htjela sam da se tetoviram i onda došla kod onog mog tetovera, rekao, aj nešto da mi istetoviraš i... Kao bilo šta? Pa, mislim, imala... Uči na meni, kao... Ne, imala sam nešto u glavi i eto, onda to. A ostale imaju sve značenje. Dobro. Nećeš da podališ to s nama? Ne. Znaš zašto te pitam, a što nećeš? Pa zato što to je samo za mene. Aha, okej. Okay. Zato što je bivši muž Ivane... Selakov. Ali isto pevačica. Na ulazku u zadrugu on je pričao o tomu šta mu znači tetovaža, tako pokazivao. Jesi vidjela njegovu tetovažu? Bojan, novi... Ne. Nisi mu vidjela tetovažu? Svidjela Bojana. Je, njega sam vidjela, ali... A nisi vidjela da ima tetovažu? Ne. Ovdje ima. A šta ima? Pa evo nema ništa, šta ima kod tebe. Šta ima tetovirano? A. Srce. Ime žene. Da. Ima i ime žene. O, Bože. Sad mora da precrta.
Ili da nađe neku s istim imenom. Kaže, ceo život sam te čekao, znaš, kao vidi. Ili da precrta i onda neko novo ime istatovira. I onda kad bude ona bivša... Ma evo, ako pozna neku Ivanu i kaže, sutradar se javio, ću mu na kafu, ona kaže, ajde, vidi šta sam napravio. Samo kad si mi rekla čao. Da, i ona... Hoćeš kafu, evo vidi, cijela ruka tvoja. To je to. Ne, stvarno sam vidio. Dobro, reci ti nama, kako ti vidiš razvoj pojedinih likova, na primjer, šta misliš da će Bilalu da se desi već sutra? Pa, znaš kako... Tokom žurke. Da, sutra je, baš to sam htjela, sutra je žurka, svi znamo šta se sve izdešavalo na tim žurkama. Pa, znamo da Bilal poentira na žurkama. Da, ja mislim da će se sutra sigurno smuvat sa Palčicom, zato što mi je rekao da mu liči baš na njegovu bivšu. I da mu se baš dopada i to. Možda baš neće, zato što liče... Stani, Bilal ti je rekao da mu se Palčica dopada i da liče na njegovu bivšu, bez obzira što je on sad u nekom, da kažem, ozbiljnom flertu sa Majom. Da, da, da. On mi je to rekao, a znam da bi mogla ta Palčica spavati pored njega, ali onda ne znam šta je bilo jer sam ja bila u izolaciji, ali na kraju odlučila da neće spavati tamo pored njega. Zašto? Ne znam. Možda se plaši Maje, misliš? Pa ne vjerujem. Ja mislim da je ona isto luda, da se ona ne boji nje. Da. Ne. Biće onda zanimljivo ako dođe u fajt njih dvije. Pa da. Jer ja mislim da nijedna ne da na sebe. Da. A reci mi, dok smo gledali ovo, malo smo komentarisali Marka Markovića, eto da ljudi čuju kako ti mišljenje imaš o njemu i uopšte o odnosima koje je on imao do sada. A znamo šta si rekla sad. Da, s obzirom da znam. Dobro, reći ću, nema problema. Dobro, pregledam. Znači, on ti je najbolji frajer u kući. Ne, nisam to rekla. Nego? Ja sam rekla da što se tiče priče sa Markom Markovićom, već smara ta priča, zato što u mjesec dana nije se izdešavalo ništa ozbiljno. Konkretno. Da, ništa konkretno. I mislim, meni kod njega isto to što sam rekla, da kad ustane moraš baš ono dobro slušati da ga nešto... Da... Kao mi prije ovo uključenje. Da, tako, ali to je bilo još gore. Uglavnom, a što se tiče njegove priče, ja mislim on i Milica možeju biti zajedno jer su po meni ono najslađi, ali... Ni to se neće ništa izdešavati jer... A zašto? Oni su bliski. Vidjeli smo i sad, provode vrijeme zajedno zagrljeni, jedno na drugom spavaju, tu su. On je čak nju par puta malo i pipkao, to možda nisi imala priliku da vidiš jer se dešavalo u pušionici. To nisam vidjela, ali moje neko mišljenje je da je on provodi, mislim, ona možda njemu da se sviđa, ali to je nešto što sam ja vidjela zato što nema ni jednu drugu više i da ima neku priču, šta ja znam. No. A što se tiče Milice, baš ona kaže kako su djevojke lude, kako se ponižavaju i sve to što je radila sve Ana Spasojević, a šta radi ona isto. Mislim, da... A šta misliš, zašto je ona toliko uporna, pošto evo, Ana je na neki način, nije na neki način, nego odustala, bila je posle sa Bilalom, Anita je to još tu, ali zašto misliš da je Milica toliko uporna? Da li misliš da je ona osjetila neki feedback od njega? Pa, znaš kako, ja mislim da, mislim, ona isto je pokazala da se on joj baš sviđa i sve to, ali ja mislim da ona ipak želi da nakon svega pobijedi taj kukušinjac. Mm-hmm. Pa kao, ja sam najbitniji. Pa da, da. Ja sam tu, što kažem, glavna. Još sam tu, jako se je sve to izdešavalo. Recim još samo vezano za Anitu, pošto smo i prije nekako prekinuli kada smo došli na temu nje. Kako mišljenje imaš o njoj i o tome da jako se ljubila sa Bilalom, jako je bilo nekih tih situacija i dalje, kako se zove, zaljubljena u Marka, makar kako ona kaže? Znaš kako, ja što se tiče Anite, ja njoj ne vjerujem uopšte ništa. Znači, da bi mi rekla da vani pada kiša, ja prvo mogla i do prozora i pogledati da li stvarno pada kiša. Ona je mlada devojka, ona ni ne zna šta bi sama sobom. Dobro, ima dijete, sve to stoji, ali ja mislim da se je, što se tiče zadruge, totalno ponižila, totalno ono, izblamirala, jer kao neka majka nije trebala baš to da tako radi. A što se tiče Marka Markovića je verovatno zbog toga, zato što je ona došla unutra, ja sam lepa, ja sam fina, ja sam najbolja, i da želi pokazati baš svima njima da kad je rekla da je ona baš sve to, da će im dokazati. Ali to priča s Bilalom, to od toga nema ništa. S kim je još bila? Marko Stefanović? Ne. Ali, zašto? Pa... Zašto ona na kraju nije... Dobra, ajde, s Bilalom se to ljubila, bili žuti poljupci. A zašto nije završila ni sa jednim od njih u vezi? Pa zato što... Ja mislim da zato što se njoj sviđa više muškarca i ne znam za kojeg bi odlepila. No. Eto.
tako. Ne zna ona sama kako bi oni znali. Ne zna. Zato što utorak se sviđa Bilal, u sredu se sviđa Marko, četvrtak onaj drugi Marko. Ne stignu svi na red. Polako. Dug je period 10 mjeseci. Da. Što si ti mogla da vidiš, mislim, da se zaljubila u više njih, recimo. Ništa, ići ćemo. Kako si rekao da se kaže pregled vikenda? Pregled nedelje, dobro. Ja, da... O, Bože. Ništa, morat ćeš da učiš slovenačke, mi idemo na sljedeći pregled vikenda. O, Bože. Dan 37. 7 sati i 2 minuta. Sumnjivo mi je što tek kad je došao neko. Da si onda počin, da sam se ja kao toliko sad svidio. Nisi mi rekao to. Evo ja kažem to. Meni je to čudno. Dobro, sad ćeš ti od mene. Ti znaš što ja hoću te. Što? Ne budiš moja. Znati da se ponašaš bezobrazni ten. Ali vijek se ponaša bezobrazno dok si ti bezobrazna kao ti koji. Ja sad nisam bezobrazna. 7 sati i 14 minuta. Nemam pojma. Kako se sad nešto matera nije baš nato. Joj, to sam ja razmišljala, nemoj. Vidi. Sve vi dolazite da se smatra od spoda. Tako ja bih... No mi ne vidi, ja nju znam od spoda. Ja znam od spoda. Boli od spoda. Okrenula se do trenutka, uglavnom, ja nje znam od spola, ali imam neke zajedničke prijatelje i onda... Bih htjela da mi matura malo munica. Pa ne mogu zbog toga, zašto imam zajedničke prijatelje. A da ne bi se ukvarilo pet isto. A da nemamo, onda bi. Munica. A onda bi, da nemamo zajedničke prijatelje, bi. 16 sati i 2 minuta. Da je bilo malo njimno. A ljuba moja, pa što odmah ne kažeš da je za njega? Već bi tamo bio šest. Kilo. Imate li moguće? Šta mi se desilo? Pa ćeš uvijek. Neću, staj mi usta. 16.08. Majke ti. Pet guarani, a videla je tu jedna osoba kada sam jela. Pet guarani, plazma kocki i keks. Za to. Ali guarani... Guarani znam da... Da. Majke ti. A vidim namjerno poređenih pet guarani po stolu. Namjerno su ostali. A ja bih samo volela da mi se kaže ko je, da vide šta je cirkus. Pazi, ja sam bio budan. A namjerno što je to 100%. A oni kažu, ali ne znam, sad ću da ne pitam. Malo. Ne mala, ne znam. Ne mala, mala nije, bre, mala mi je rekla. Janka se, ne. Palčica mala voli do kraja. Nije. Ne, nisi ni na palčicu, ne znam, u zvorinku, nije zvorinku. Da mi sve gorane uzmu. Bakša. To ću vam. Nestalo mi je pet guarani iz radionice. Keks i ovo, kaže mala da si ti sedala tamo u radionici. Da li si videla ko je to uradio? Sad ću se da probudim po kući, niko neće oka da sklopi. Ajmo, ko je ukrao guarane? Buđenje! A? Kamere su snimile, neka mi neko kaže da ne bi sad haos napravila ovdje. Nema, sve popijeno. Evo, ja molim da mi se puste klip da vide kako će taj monstrum da se provede koji je to uradio. Ko je uzao moje guarane? Ko? Ko pije taj? Ko? Ko kaže da čutim? Boli me čutim. Ko mi je ukrao guarane? Hoću da mi se istog trenutka kaže! Čuti, imaš 20 minuta. Budi se. Šta sad praviš? Pet guarani, da mi suzbe znanja da ne mogu bez toga. Ču mu milu majku, evo ja se kunim u sve, samo da saznam ko je to uradio. 16.57. Jesi ti videla, jesi bila ti jutro zlomo, nisi? Pa jes tako šminkan kako mi dođe. Zašto mi mislila da ste... Tama, ja. Jesi bila ti tamo jutro, si se vidjela ko je bio budan? Ja koliko znam ko je bio budan, to je bila Bakša. Slagala sam normalno. I ne znam ko je bio u radionici koji je štrpao. Ja sam stvarno. Uroš, ja kad sam otešla u radionici, gdje je Uroš u radionici? Ona je vrlo da je on pio kora. Ne znam, ne znam da ti je objasnila. On je bio crto po zidu nešto. Jako je oštro šišan. I šiške i ono. Crto je nešto po zidu. Ja sam slagala veško, slažila veško, legla i spavala. Pa idi traži po džaku.
Pelo po stolu. To se neko podjebava. To se neko podjebava. Ja molim da mi se pusti klip. 17.22. Ovo je keks, ovo je keks. Jesi se smirila? Nisam. Smiri se, smiri se. Ljubavi, jesi čula? Ljubavi. To mi je izletilo, slučajno sam čula. Ludno u čelu. A ko ti? Slušaj, ovo je keks. Ovo je ne mogu da te slušam. Ovo je keks sam našla, kod Bože, a neko mu je uvalio jer je sam malo pre bila u njegovi čako. Evo da ti je to to. A kako da proverim? Ajde, ovo ću tamo... Ipi keks. Ne. Znaš kako da proveri? Čekaj. Sad ćemo Božu pitati, jedno sjedi ajde. Pored mene i boke. Ne, pita ga Božu, jedemo smo i malo keksa. Čekaj, ali nemoj jedno, dođi, dođi za da, minutu. Da, ovako. Slušaj, malo pre je ona bila, okreni se, malo pre ona bila kod njegovih džaka, 20 puta otišao u radionicu. 17.58. Da, pa ja znam, meni je Urša rekla, ali to ću tek, slušaj. Adam i Urša je u budžetu, sutra, Urša nam je rekla, ali neću sad da se ne bi svađala s Uršom, da ne prekla. Sutra, on, Urša zna da je ona nama, pazi, meni, aj meni da krade, nema veze, ja sam je bivši dečko, ali krade njemu koga zna 15 godina. Ajde, ja sam nebitan. I tu mi govori, evo se oči na mene, evo, kada ja pričam nešto. Sad je put ako ju radim. 18.06. Ja sam otišao na svadbu čovjeku koga sam najviše volao, pevala sam u svadbu. Oj. Šta ti je, jednom stisaš zube i onda nemaš problem posle ceo život. Gane malo, ali znam da bi i odvratno bilo i više bolelo ceo život nego... A zato tri dana nisam... Koje tri dana nisam ustao razdjeti? To je baš heavy. A ti on rekao nešto? Mislim, kao bi bio neki pogled, nešto. Šta nije bio sunce te... Sada bude mrti glava. Sluda. 19.01. Jel te pitao Bilal? Jel te pitao Bilal nešto? Sada tu... E, a valjda se neće da smo uzimali guarani ovo. A? Misliš? Da mu slučajno napišeš u pismu. E, zakuni mi se. Ove, šta sam tela? Ili gdje je Sauer? Učinila mi s njegov glas. Nije tamo. Sauer trenira. Ovo, nemoj da napišeš u pismu. Neću. On napravit ću kao sigurno. Šta ćeš pisati? Neću više ni sa kim, neću više pričati, zato što znam da mogu dobiti kaznu i zbog gazde i sve to. 19.05. Možda si ti to uradio? Ja ne figuram. Pa procula si guran. Svi su zbog tebe to uradili, da. Da. Po tvojoj... Pa ne bih prosila bi tebi mozak. Po tvojom na... Što bi meni mozak? Po tvojom na... Po njegovom navodu svi su nje... uradili to zbog njega. I sam ja tu spomenuo, to si ti spomenuo. Ne, to si ti rekao. Sve si navodio tako... Ajde, čuti, Bona, ne mogu pričati sad. Onda ti za tebi. Pa ako ja odčepim... Kaži, Sandra. Onda ti čuti. Pa bolje da ja ne šuti. Ali sad je bolje da šutim, zato nemoj me... Da. Milo, pogledaj me sad, aj bez prnje. Stvarno misliš da sam ja to volim? Ma ne mislim. Ja ne mogu da vjerujem. Šta je Andra, kaži šta, si, šta je rekao? Ne mogu. Misli da su zbog njega to uradili. Pa šta se upala? Nisam samo da ti nebitno. Neko jest zbog mene. Ja sam čula da je bača. Evo ja sam. Ali ja ne znam, nikog nisam bila, ne mogu nikog da kažem da je uzor. Tebi vjerujem. Zato što ja bila budna, da. Slagala ormar i... Sam bila u radionici. Pa boli me. Na stolu su bile 4-5 praznih paklica, rodni bio sa mnom. 4-5 praznih paklica i bila jedna plazma kocka prazna, to je sve što je bilo na stolu. Da, mogao sam popijem 6 guarana da se frapiram. Pa mogu se prosud guarana. Nekom prosi, prosi. Dobro veče, štovani gledatelji. Još uvijek nismo saznali kako se kaže pregled vikenda, ali do kraja ove emisije ona će se sjetiti 100%. Nije da je to materni jezik, znaš. Tako je. Da tako priča cijel život. Sad sam se sjetila. Na srpskom znam.
pregled prejšnjega tedna, pokukajte z mano v prejšnji teden, oziroma pokukajte z mano v prejšnji vikend. Dobro, znači to se kaže sada. Pregled nedelje. Sigurno ja ne uči u svoje ruke. Pregled prejšnjega tedna, teden ti je nedelja. Aha, znači, pa tjedan, dobro, kao na, da. Da, na hrst. Znači, pregled prošloga tjedna. Prešnjega tjedna. Prešnjega tjedna. A lepše, da, malo lepše se čuje pregled prešnjega tjedna. Kad ti kažeš, lepše se čuje. Mi kad kažemo katastrofično. Da. Slušajte, pusti mene pregleda prešnjega tjedna. Sad smo pričali, dosta ti nama stvari kažeš tokom prešnjega tjedna pregleda. Da. I onda mi hoćemo da to čuje i ostale ljudi. Dakle, molim te, šta smo pričali? Petrući i Dijana. Da. Dijana OG. OG Dijana. OG. Makedonka. Yes. Da, oni su prošle nedelje... Prošlega tedna. Kad je bila žurka utorak, oni su se ljubili ispred klubu. Lusto? Da, ali oboje su rekli da je to bilo zato što su bili previše pijani, ali... Sad ja to ne vjerujem, ali znam da je ona posle toga plakala zato što je rekla da se joj sviđa drugi muškarac, ali sljedeći dan su rekli da neće ju biti zajedno zato što su previše dobri drugari i ne bi željeli da se dobro, to uništi. Dobro, ja rekao da si i Petruću ne sviđa drugi muškarac. Koji muškarac sviđa Dijani? Uroš. To ti je rekao? Ali nije, da, ali nije jedina što se joj sviđa. A znaš koliko ih ima? Ini se sviđa Uroš, je li tako? Ona je priznala. Kome? Ovoj novoj Ina, što se da, rekla. Ona mu rekla da... Tebi se sviđa Uroš, koja još se sviđa Uroš? Dobro, kad je ona u pitanju, osjeća se da joj se sviđa Uroš. Da. Ne. Ja bih rekla da ako bi mi se sviđao. Mislim, sviđa se i Dijani, sviđa se i Anastasi, sviđa se Ini, i čekaj Bakši, sada, zašto te djevojke to nekako ne kažu? Samo Ina rekla koliko smo mi ispratili. Ili ne pokažu. Pa, znaš šta... Nisu sigurne da li je on negativac. Čekaju da vide da li je negativac, znaš, u narodu, ili je gotivan i ljudi ga kao vole, onda kao će onda da odloče da im se sviđa, jeli? Ma ne, ja sam prvo mislila da se im sviđa možda zbog toga, zato što to su sve djevojke koje unutra nemaju nikakvu priču i možda bi volele da baš... Ima nešto da priča se... Priča Uroš. Da, ali to, ja mislim da to ne ide nikako, zato što on je rekao, ali ja mislim da je to slagao da ima neku simpatiju u Napolju. Sad, da li je to istina ili nije, to dobro, ja ne znam. Dobro, slala mu je neke dukseve, stvari, sve original, što je jako bitno. Da, po da, 1002 eura, to znam. To sve, da. Ali ne, mislim, zašto se on njima sviđa, ne to je znam sve da... deo jedne velike slagalice. Da. Pa da, gluma. A reci mi, eto, rekla si sad, znači, dosta djevojaka se sviđa Uroš, dosta djevojaka se sviđao Marko, dosta djevojaka se sviđao Bilal. Šta je sa svim ostalim muškarcima? Pa... I zašto, eto, ti prva nisi primijetila? Dobro, ti jesi. Ti jesi, Daniela. Ali šta je sa ostalim muškarcima? Zašto ih djevojke ne primijeću? Pa, mislim, po meni, što se tiče mene, mojega mišljenja i verovatno i mišljenja svih ostalih, niko nije baš ono... poseban. Niko nema taj stav, niko nema tu energiju. Ali trebate malo više da pričate sa njima, da osjetite to, jer šta, kako, ono... Nemoguće da ni jedan od tih muškaraca nije poseban. Pa, mislim, ti, ali ja kad krećem iz sebe, ti osjetiš to, ne znam, neku energiju i to, ali... Nemoj da pričaš. Nemaju energiju. Ne. Meni je bio, mislim... Samo Daniel je imao tu energiju. Ne, da je imao, mislim, energiju, imao je Ivan, ali on je otišao. Aha, tebi si Ivan sviđa. Pa da. Jeste nastavili sad opisivanje kad si izaš, odmah ti se javio kao... Da, jesmo. Treba šta? Da mu vratim jakno. Kad smo se tu... Hoćeš to večeras? Ne, neću. Ne pa znam kad ćeš kad ideš. Ne, pričali smo zbog te jakne, ali ne znam, on neće... Mislim, on ne može doći ovdje u Beograd, ja ne mogu tamo odakle je on, tako da... Odakle on? Ja mislim, Valjevo? Mislim da... Moguće. Postoji. To ti je daleko. Možda mogu tebi ostaviti jakno, možeš da ti idemo nešto. Ne, vidjet ćete se vi nekad, jasno. Ne, da. Ja vjerujem u ljubu. Da. Barem da mi nije bilo hladno, nisam unutra imala ni jednu jakno. Stvari, kakva je jakna? Pa, ona zimska. Kožna kao neka? Ne, tako je. Ništa. Da je kožna. A eto tebi, valjeće ti po Sloveniji, tamo je hladno. Pa da, vratit ću mu. Pa dobro, kad prođe zima. Pa daj mu, bre, kad ga budeš vidjela. Sljedeće godine. Da. Pa dobro, kad god. Ništa, ćemo dalje. Pa ćemo nastaviti sa ovakvim pričom, ona će nam više reći tokom pregleda, onda ćemo mi nastaviti i ponoviti tu priču. Idemo na sljedeći... Video, sljedeći pregled... Opet ne znam. Sljedeći pregled prejšnjega tedna. Prejšnjega. Pokukajte z mano v prejšnji tedan. Prejšnji tedan. Mi tebi isto.
20 sati i 7 minuta. Puna ribica i svih u teglu s vodom. Što ste ljuta da znam? Ne, ostavi na miru. Znači, idemo u batalima i... Ali samo na... Ne odgovaraš mi, to je to. A što? Zato, ne možeš tako se ponašati sa mnom, što ti nije jasno? A šta sam uradio? Uradio si tako i to je to, ne zanimu, ostavi na miru. Možemo uzeti na miru? Ne mogu, mogu. Reci šta sam uradio. Nije što uradio si, te možeš da sediš ti 3 sata s bivšom devojkom i da pričaš. Ako hoćeš sa mnom bilo šta. Petero nazad stola. Boli mi k***. Petero nazad stola. Ne mogu, dosadan si mi, ne mogu, pusti mi, molim da se izdu. Dosadan? Da. Sjeđu tu. Dobro. Dovrati mi to. Boci. Okej, mogu ja i ovdje. Pa nisi ti car da ti ja gledam kroz prste. Ko ti 20 i 17. Jesi se oženio? Da. Sinoć, kod ste krenuli na... Dobro, kao što i ja. Bože, mo prosti. Nije što pričati. Vidite, to je strašno bolje. Marko, izvini. Marko iz Dvorinka. Sinoć, kod su krenuli... Samo malo falilo tango da zaigraju. Kakav tolerant, Maje. Maje, tu nešto sve za tebe, a vidi ga maske, ovo ono... Molim te, batalite me, svi današnjeg dana. Uopšte ne znam, dečko, zašto ti imaš problem sa mnom. Evo priča s Markom, vi se onako mnogo volite. Pa nisam, brate, nego realno pričam tu. 21.08. S njom ti je najgore je biti. Gdje? U Buđanu. Što? Znaš da ti me izgovorio? Samo jedna lična. Slađa. Dovolj. Prvo nije bio sa mnom u Buđetu, nego i jeo sa mnom. Zato što nije imao svoje. Dala mi dva put, jednom nudle, jednom pirinač i ovoliko jogurta. To je to što sam imao od njega u sebi. Dala sam si jogurt, dala sam cijelu paletu. Ovoliko jogurta. Nije tačno, da sam. Drugo, ja nemam ništa da jedem danima, da li sam tebi, tako da nemoj da stereš mnogo, nego jedem toj krompirić u ti, jer ni to ne bi trebalo da ti da spremim. Drugo, stavio je sa mnom u budžetu, on pare nije imao, jer je pare bacio u ulogu. Znači imao je, možda mi je dao 400 dinara, tako da. Dao sam ti. 300 nešto i pored toga još 1000. I kad mi je Miljan dao, dao je od tebe te pare, sjećao. 21 i 17. Rekao sam ti da mu valim... Pa mi kad ostavit na mir, jadne ne. Pa mi kad ostavit na mir. Ne. Pa rekli si doćeš, bro. Kako pola to smireno kaže? Ko je pobjeću zbog nje, ko ne? Preko ograđa zapalim preko nje zbog nje. Ne. Počela mi izluđuje. Brendan, ja menjamo krevet. A što ti znači to? Okej, samo sve mi objasni, pošto vidim kao hoćeš da igraš reality show, što ne kapiram što je fora. Ko je? Pa što je fora da se mijenjaš krevet, sad ne kapiram. Da ne budem da spavam na miru, ali da ne budem blizu tebe. Pa Brendana guraš food mark. Jesi normalna? Ti si bolesnik. Ti si bolesnik. Tvoj krevet treba i samo odvoji od Brendana. Ti misliš da je fora to što radiš, jel? Pa, što se nerviraš? Ja se kunem, samo bih te pokupio da ne bih te odio ekonomsko, je tako? Majmun. Ti si majmun. Kretenčina jedna. Ti si. Debilče. Stoka. Ovo je bila peta, brate, ali da? Da, brate. Beži ti nama lukavo tako da mi priloziš od pozadnje, brate, da mi jedeš. Retard. Psihopat. 23 i 38. Anita, istina. Elga Her Bilal. Bilale, ti nije problem da vedeš malo na dva ljubljenja, treba pričati nešto ne možemo od njih. Ajde, zovete Biki na Lizovis. Ajde, idi kod Biki na sladoležni sanji. Biki, povedi malo kod garažnih vrata. Idi malo izmjesio je guzove i nek se ljubi i nek razguli odavde. Aj mala. Ajde, da vidimo. Ajde, došlo ti ljubljenik. Vamo ti kica dr, ovdje se ljubiš. Ajmo. Svako ima svoju disciplinu. Vamo. Jesi siguran? Da. Jesi siguran ćemo tako?
Šta? Da ćemo tako se ponašamo. Koliko? Pa, tako. Jesam ja nešto zbago? Sad posle jutra ti sam siguran. Ne, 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 nemoj da se ne... Ja sam ti jednom rekla, pomirili smo se posljednji put. Evo da ti mazim ružu. Ružo moja, najmilice. Ponoć i dva minuta. Pogledajte se ako... Nisi rekla ti da nećeš na Maju da komuniciraš s jutarenju? Pa? Kad si to rekla? Pre neke, kad si počela sa Markom da pričaš. Pa ne pričam, ja sam, sad sam došla ovdje. Da, ja... Ne, rekla sam da neću budem bliska sa tom, kao što i nisam. Ti nisi bliska sa tom. Ste bolesna, bre? A? Ne, rekao sam kad si počela sa Markom... Ovo ne... nije normalno! Da? Joj, majko moja, Mila, daj zovite hitnu pomoć, Miljane! Nemoj, molim te. Ponoć i 7 minuta. Još jedno mi reći, pa ja htjelo, brši! Još jedno mi se obratio. Jesam te ja htjelo, doći vama! Ja ti htjelo se dešao. Evo, Maja će, možda je Maja će ga udariti. Koga, Miljana? Da, ovo. Maja se pozorlenila. Maja više ne dozvolja jednu reč za to. Oče, malo predugo, previše dana ovo traje. Ne, se brinu, što smo mi scenu imali na rođendanu, ja i ona. Bila je jedna tu devojka i nebitno, ne mogu da ti ispričam da? Sada. Ne mogu da ti ispričam okay. Sada. No, samo što je neko bio tu, što je neko uradio, jedno smo joj se smirili. Šta je ona kukla? Ona kukla, nego ne da ona ne voli kada je. Laže, prijatelj. Ja kažem hleb, ona odmota hleb i ovako uradi. Kunem ti se bolesnik, kunem ti se bolesnik, kunem ti su sve. Odmota hleb i ovako. Drži hlebi kjesu još ovako. Ne, nisam, nego sam posle tek izdala hlebi iza. Jeli, jesi tero bilova? Što ti je bilo? Ajde, ajde. Kako bolestik je? 4.11 među vas. Aj, mene, više od mene. Nemo da se vređate. Najbolje da ne pričate uopšte. Dobro, došao i tražim hleba. Nemam pojma ni koju kako priča. Ko jede govna, kunem ti se i hleb mi stoji za krevet, ja krevo uzmem hleb. I uzmem hleb. Odmotala si kjesu, pogledala. Ja ga pitam, nisam te pogledala bolestiku, jedi govna. Jelika, jesi ti? Majo, Majo, Gavrilicu, ja vas sam govoriš. Ja ti spavam odmah. Ovo mene udari. Baš bi volao da me udariš ti. Pa stvarno nije, nije. Nisam nije! Dobro, nemoj, svirite se dađe. Pusti me, ne dađe. Neću kurio, više pri s***ne ovdje. Ponoć i 32 minuta. Ti znaš da nisam, bre, jesi. Ako je neko kaže istinu u licu, da mislim da taj protiv nije. Ako je neko kaže istinu, da misli taj neko protiv nje. Nemoj gađati. Prestani više. Pa, prestani više. Si ti normalno. Ne, Anita, stani, sad čekaj, sad samo seku. Pa vidjet ćeš, vidjet ćeš. Čekaj, šta ti hoćeš da kažeš? Da ti Marko Stevanović nije dobar prijatelj? Nije, nije, ni ti, ni Marko, ni nikom nije dobar. Evo, slažem, mi smo dobri prijatelji. Dobro večer, dobri ljudi. Urša, dobro večer, Urša, kako si? Dobro večer, super, ti? Ekstra vrh, evo ti. Hvala na pitanju. Da, Uršo, idemo brzo na naredni ovaj pregled da pogledamo što se još dešavalo. Videli ste tu famosnu svađu između Maje i Miljana. Naravno, to je malo duže trajalo, možete i na YouTube-u da vidite šta, zašto, zbog čega. Maja je reagovala čudno, Miljan onako... Posla je htjela da se pomire, ali Miljan nije. Ali je Sanja skočila kao mačka, ono, kad je prepadneš i onda ona, piju, lansirala se. Urša, reci nam jednu stvar, zašto, ovaj, mislim, Deniz je bila prošle godine, oni iz Slovenije isu. Znam. Bila tvoj favorit, to znam. Nisam ni pratila prošle sezone. Samo da, sam čula... nisam, stvarno nisam. A samo sam čula da je bila unutra, ali da je ostala baš jako dugo. Pa da, za to smo htjeli te pitamo. 7 mjeseci. Koja je razlika između vas dve što ti nemaš OnlyFans? Pa ja mislim da ona ima više samopouzdanja. To je prvo. A drugo, ona je, kako to rekla, posebna. Mislim, svakako je posebna, drugačija je. A jel znaš ti nju ovako? Ne, lično ne znam, nikad je nisam vidjela. Nigde? Ne. Ne ideš po lično, tim? Lično tako ne, na Instagramu jesam. A znaš i Sandija? To su me svi pitali, ali ne znam ko je to. Znači, ni, to je dobro. Dobro, on je malo vama porno industriju zašao, pa zato. Ne znam. Pa ćemo da vidimo samo kakve situacije. Ništa, to je to. Ajde, nema veze, teo sam nešto te pitam, ali smo prešli na sami. Da, poslije. Idemo da pogledamo naredni pregled vikenda i vratit ćemo se i to. Volimo vas. Ponoć i 52 minuta. Ja danas ulazim slučajno u sobu da uzmem viljušku da bi
da bih jela, ja vidim njega koji leže na stomak, a Anita mu sedi na guzici, prva stvar. I on ne odreaguje. Kaže mi, čim mi se tamo i to je to. Ja govorim, Maksi, ako ono, ja neću. Druga stvar, nemoj da laži. Druga stvar, ulazim slučajno u kuću, sa leve strane vidim na garnituru leži, a on ovako pored njega. Ne, laže. Ja legam Miljanu na nogu ovako, ona će diti. A što ne skloniš? Kaži, ne želim tvoje prisustvo. Samo može da je kaže da ne želi njeno prisustvo i to je to. I kao to će ona to prihvatiti i neće hoće da bude ozbiljan i da je odbija par puta, jedan, drugi, treći put, četvrti put neće da pokuša. Pa četvrti put će ona da zagrebe na vrata tamo. Ne interesuje me. A čekaj, kak je to veze ima sa jednim Kisićem? Ali ja neću da dozvolim sebi da se ja poljubim s njim i da vidim tu scenu. Jer će i oni i ona da nastradaju na kraju. Pa dobro, bolje da... A ja ne želim da se da pokažem sebe u tom svetlu više. Kako ti nije žao da se nisi cokila? Koga da mi je žao? Meni je mene žao jer se borim ovde kao debilčina neka. Pa dobro, to je nagrada. Šta je nagrada? Poljubac. I nagrada je da ga vidim sa Anitom da leži. Nije to nagrada. Ne možeš da zabraniš pre čovječe. Mogu, ne mogu. Pa ne može on zabrani Aniti da mu prilazi u čovječe. Može. Kako može, ne može. Da dođe onda se skloni, da se okrije. I ona opet može da sedne. Pa jel to radi? Ne, samo kad dođe, nemoj to da radiš, Marko. Kad dođe ovako pored njega, on ustane i skloni se s druge strane. I ona ovde dođe opet? Ne, ne radi to. Jedno jutro isto tako smo pili kafu, ona je sedela pored njega, on se sklonio i seo pored mene. Iskreno, da je neko drugi razumeo, a pošto Anita, stvarno sa Anitom, apsolutno nema ništa. 1:48. Miljane, izvini Miljane. Da, ostav Vuku, to ti kao ne. Miljane je moj brat. Ne, okunem ti se, znači nema šanse više da ćemo s***ati. Ja te volim, budala, sad sam te intervju na hvala, rekao sam da tebe najviše volimo svi. 2 sata posle ponoći. Jao, kad ti uđe car. Slučajno. Ne, car će njega da zgotivi do jaja. Slučajno sam. Ja misli car i on da bleje, da se napije zajedno. Ali to nije lepo da ti mom drugom napije. Vidi, ja njeg gotivim. Stvarno, on je meni normalno. Ali zna, jedino mu zamjeram što je bio s onom kobilom. 5 sati i 2 minuta. 98 glasova gledalaca u ovom trenutku ima Neca! Bravo, Neco! Sa 10% glasova pozdravljamo se sa Uršom. 5:28. Ajde. Ja ću kažem šta ja hoću. Dijana! Adam Labunski! Jesam ja samo... Miljana! Pa mene zanima... Daniel, seksi kar. Sauer. Za šta čekaj? Eto, njih pet je to potvrdilo. Pa ne moram sve... Potvrdilo! Potvrdilo šta i kome potvrdilo? Za jednu osobu da se osjeća na znoj. Je li muška ili ženska? Neću ništa kažem. Ja sam za kojom se vidio. A kome smo potvrdili majke ti? Kome smo? Ja se družim sa nekog ko se Miljana druži. Jeste! Laže! Laže! To je onda Una Sofija, svi se druže sa Unom od njih. Ne znam. 5:40. Malo sam te počela zaljubljivati. Zanima me, ja kad budem završio, da li si čuo da je gde ovdje? Koje su pričale? Ajde mi iskreno reći koliko će svi biti. Kako bi tako sad ti djel postoješ? Ugrom izvedem ja. Došlo mi. Kako možeš ti da sve znači to koliko ti se sviđa? Na tebi je kako ćeš odgovoriti? Pa dovoljno da si tu pored mene. I sunce. Nije dobar odgovor. Dobar. Okej. Ali tvoje ponašanje mora malo diskutabilno. Nema, ponašanje veze s odgovorom. Ima. To je najbitnije meni, ponašanje. 5:52. Slađa mi je rekao. Alo. Možda... Ja sam sad čula osoba koja smrdi, a nisam pričala o Marku. Ja sam Markom družim. Ne. Ja sam čula. A ja znam koja osoba meni rekao za Marka.
Evo, ovdje je bolnice sve, pa sad... Evo, ja ti kažem koji je meni rekao. Ne, ne, hoće da me kažem. Alo! Alo! Evo, ovdje meni kaže ovo da smo pričale. Evo, ide neki ko je rekao ovom čovjeku, ja otkinam glavu. Evo, Sađa kaže da se ne seća da ne rekao. Ne sećam se, stvarno. Ne, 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 rekao je. Ne, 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 ne. Evo, ko će me ulažiti. Za to što si krenuo od tebe. Meni je rekao. Daj, zove ga ovamo, da vidim zašto. Da vidim zašto meni dotkine. Zašto meni dotkine? On će me pitati. Marko, što si sa tim? Tvoj kod njega kreće priča, nije niko rekao, nije niko rekao. Tvoji žena. Aj, izađite napolje, aj, daj, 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 daj. Šta pušti tebe, izađi ti napolje. Ajde, tira, samo što se mi je... Koga je skočio? Nije, Ivane! Ivane! Ja garac ne da nije od tega! Nije! Pa ja ga pitam! Nije! Pa ja ga pitam što meni da otkine glas! Nije od njega! Ne možeš da mi otkineš! Prvo, ne možeš da mi otkineš, a drugo nije od mene! Ne provocira, ne seri! Da se skaču za mogu! Ne provocira, nije od njega! Šta ne mene skačeš? Šta tebi dve mame! Šta tebi dve mame! Čekaj da se papu! Nemoj da mi... Šta već unuli, šta već unuli? Šta su unuli? Ja što umem da im napravim frku, to je druga stvar. Pa onda neka kažu. A joj je... Ja. Ti matra bezobrazna bre. 5:58. Slušaj ovako, spletkariš, praviš probleme ljudima, a družiš se s tim ljudima. Slušaj, spletka je dobro što si... Slušaj, spletka je dobro. Objasnio je šta, objasnio. Slušaj, ani, ne pusti... Dobro večer, muzikanti. Vidi kako mi je čudno ovo, ja ovako mašem, a to tamo ide u kontrasmeru, nevjerovatno. Zbuniš se kao šta radi. Candy Panda sa vama, ove večeri tu je i Urša. Svašta si nam rekla, na svakako si pitanje odgovorila. Imali ste priliku pre ovih kratkih reklama da vidite kako je izgledala i rasprava i svađa između Ivana Marinkovića i ovog, Bože, pomozi mi. Marko. Svega mešam sa... Kako? Marko Stefanović. E, Stefanović. Svega mešam s Lepim Mićom jer imaju istu... Isti jaknu. E. A nakon toga i Anita i Ana Spasović. Si nam pričala o Ani Spasović? Pa i nisi baš. Ne, nisam ništa. Šta misliš o njoj? Pa ja s njom nisam imala neke, baš neke komunikacije. Kad se, baš ništa, ništa. Dobro, mogla si steći neko mišljenje s obzirom pa da si... Pa da, to jesam. Već sam rekla da što se tiče njenih ljubavnih odnosa, da mi se ponizila, to, da mi se ponizila totalno, zato što je... Ne, to si rekla za Anitu. Ne, rekla sam za Anu, za Anitu nismo... Mislim, i za Anitu i za Anu. Za Anitu sam rekla da ne može da izabere nekoga, ali za Anu... Naivna mi je, taka, ne znam. Mogu samo reći da mi je naivna djevojka, nije loša, ali mogla bi možda drugačije postupat, jer je već bila u realitiju. Na skali naivnosti, nula je najmanje naivna, a Ana Popov je baš naivna. Koliko ona naivna? Dole. Malo naivna? Ne, izvini, gore, Ena najviše. Ana Popov znači? Da, naivna. Najviše naivna. To. U cijeloj kući. Okay. A reci mi ovaj Dragić, njega smo sad vidjeli, Aleksandra, kako komentaršaš njihovu vezu? Pa, Dragić mi je neozbiljan, zato što... Kako je neozbiljan, usto dečko rekao, ko te bude dilo sad ima da ga izlomim. Pa da, to jeste, ali... Zaštićeno, veoma ozbiljan. Znači, ozbiljan je. I ozbiljno misli sa njom. Pa sad možda da, ali na početku znam da je komentarisao sve cure i mene i komentarisao kad je rekao, ej, jel imaš ti piercing u pupku? Kaže, sve žene koje imate piercing u pupku, sve ste se rodile sa malo đavola u sebi. Ali to nije rekao samo meni, već... Dobro, možda ga je povrijedila neka žena sa piercingom u pupku. Ma ne, ali... Ne, mislim, ja se nadam da će samo sad... Samo u pupku, jeli? Da, samo u pupku, tako je rekao. To je jedino tad je džavo, jeli? Ako je neđe drugo... Znam za neke žene
koji ima... Piercingom na nekom drugom mjestu, pa zato pitam, nije ni bitno. Aha, možda za njega samo pupku, ne znam. Uglavnom, da, ja se baš nadam da, mislim da je on ozbiljan sa njom, zato što znam... Poženit će na kraj. Kad sam pričala s njom, ona se baš zaljubila. A slatki su. Da. Da. Tako i meni djeluje. Ja mislim da će da se uzmu na kraju. Ali to... možda i u zadruzi, ali vjerovatno i napolju. A ipak je on otišao, kad je ulazio u zadrugu, on je rekao da traži ženu. Tako eto da, ti. Možda je to eto to. Ti. To je to. Našle. Ozbiljna priča. Samo je, vidiš, tebe je prvo pitao, ali dobro, nema ves. Ona nema piercing na pupku, je tako? Ona ajmo. Ima, isto ima. Ima? Da, da, da. A imaš i ti? Imam i ja. Jao, nevjerovatno, koja se stani, to mu nije smetalo piercing na pupku. Što bi mu smetalo? Možda ga malo... Pa ima malo džavala u sebi. Pa sigurno ima ona isto malo džavala u sebi. Ako je ima malo, gledali smo. Aha. Vidjeli smo, boga mi... Neke, sva što se izdešavalo. Ona to nisu čista postašta. Ono što je radila, boga mi... Ono u 17. veku su spaljivali koju umro to. Te žene. 0677300300. Evo pogledamo posljednji pregled vikenda za večeras. Vraćamo se lagano, vas odjavljujemo. Šest, nula, tri. Nemo, nemo, tu je sestra, nemo! Tišina, ajde, izvoli Marko. Ja sam izvoli da je ovo je možda. Ej, bre, ljudi, pomerite se. Šta je, Anita? Idi tamo. Ajde, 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 ajde. Šta je ovo? Uprotito! Uprotito! Šta je ovo? Šta radite, bre? Nake! Dobro, šta ti smešno? Šešte su bezbeđenje, brate, brate. Budi gana! Ajde da skačemo da se bacamo s obezbeđenjima smešno. Šta je bacala, to je došao ovaj... Okej, ali šta se baca s obezbeđenjima? Malo me blame. I džoba je. 6.09. Ljudje, moguće da ne možete da spodelite dve korpe. Ajmo, idemo u kuhinju. Ajde. Priđi vam. Evo, idemo da sednemo. Guraj! Mare, dođamo sa ove, dođamo. Kad sednu! Moram da gledam, jel imam dobro oko? Kad sednu? Ovo krade na farno. Mišliš, nema ništa. Da trebamo da ima koliko ima. Gledaj tamo! Ne. Cigare se dijele, ej! Cigare se dijele! Ne, a kani tu? Ja mogu se nema, ja. Približili se da kraja nema. Uzmi! Debeli! Stani! Otmi! Nema preko protekcije ništa. Daj ove. Vratit ću šta. Šest i dvadeset.
Ona je meni lično rekla. To što mi nisi rekla ti? Ba ne mogu, ja to nisam osjetila i ne mogu da kažem tebi. Pa kad... meni kažeš da je Cveta to tebi rekla, razumeš? Da je odmah. Sam ti ja rekla, Mare, aj. I sad je pusta. Pa s njom sam svaki dan, sa šta sam svaki dan. Sa Markom sam svaki dan, nikad mi nisu rekli, brate, osjećam. I da sam se osjetio nekad, druže, ja treniram svaki dan. Ja svaki dan ovde treniram, čoveč. Možda nekad nisam stigao se istuširam, pa šta je problem? Ja sam jedino osjetila Inu, to je to. 6:21. Kreni se te pitam, kreni se pričam s tobom. Sama ćeš mi reći šta su radili. Ne, ništa sam radila. Ja sam prišla, rekla sam Marko, daj mi oći sniker s dozom, a on kaže Marku Stevanoviću i njemu. A on kaže, nema više protekcija, to je nekad bilo. Ja kažem, ne znam što ti pokazuješ stav, sad treba se da pokazuješ stav kad su ti napadali devojku, ne mislim na mene. I onda tu neca počeo se smeje, ne razumem. Halo. A što si ti pričao sa Bakšom? Pitala me kao što sam ja pričao o Saueru, šta mi ona rekla juče. Dobro. Da je zaljubljena u mene i da me čeka. Mićo, šta je ovo? I ovdje i napad. Ja to pregledam sa ovom. Mene to ne zanima. A što ti rekaš, izvini, ja ne mogu što da razgovaram s tobom. Šalim se rekao gladna godina. Kako se biju i tuku, ja ne mogu da... Pitam te. Ja s njom neću biti. I to je to. Ću biti s nekim? Odavde? Ne zanima, iskreno. Meni problem nije nikakav ona. 6:36. Ovako je bilo. Ja sam rekla njoj da se ti meni sviđaš i da si super frajer i logično da si mnogo dobro lovač, ali ne samo njoj, ja sam svima to rekla kući i tebi u lice. Tako je bilo. Da bi meni Anita prišla i rekla da je ona jedina devojka s kojom bi ti bio u kući i meni je rekla kako ja nemam šanse kod tebe, da si ti to njoj rekao i da se priča po kući, nego da ti se osjećaš na znoj. Ja kažem, ja sam prilazila dečku, sto puta, da, ja sam prilazila, slušaj, ne, ja sam njoj rekla, ja sam prilazila dečku, ja ne zaista stvarno nikada u životu, on dečko lep, zgodan, parfemisan, tako da je to sigurno, ali ne znam od koga ona čula, znači, ali ona se s tobom druži, ona je to meni rekla. Ali mene ne zanima i da je to istina da što ona meni rekla. Ona je htjela da sabotira moje osjećanje prema tebi. I njega tebi, samim tim što je to tako rekla. Da, ona je meni rekla ti njega ne interesuješ, okej, ako ja nekog ne interesuje, pa ne interesuje ni ona Marka. Složio moje, šta sam rekao prema tebi? Ona ide njoj to priča. A ne kaže tebi. A kaže da sam ja jedini dečko s kim bi ona pila ovo. Ali gura. Zapravo, Anita koja to priča me grli svaki dan. Ali to treba ba da ono da ti kaže, rekla je to Cveta. Jel ti shvataš šta ti ja pričam? Da, ne, pojenta da ne idu... I sad je došlo, otišlo u krug sve to. Zbog nje. Ne, okej, zbog Cveta šta je ona pokrenula? Zbog Anita. Cveta se ne druži sa tobom. Ali Cveta to misli, Cveta ti priznala to. Da, a Cveta neće da dođe, nije tvoja. Cveta nije tvoja, da dođe i kaže, to je. 6:43. Ne, samo nađem posteljinu, promenim krevet, neću s debelim veprom više da spavam. Nego izbaci ti nju iz kreveta, nemoj ti ići iz kreveta. Ne mogu mnogo. A o to je možda uradila jer namjerno hoće da ti izbaci iz kreveta. Čuo sam neki dan da je nešto. Pa vidjet ne, ona... Vidjet će nekog ona tamo da dovezi. Da, znaš šta ona radi, ona to priča i onda dođe meni kaže ispred matora ili ispred nekoga, a onda kad je sama nasama, ona meni kaže izvini, nisam tako mislila, ja neću da ti odeš iz mog kreveta, ja hoću da ti budeš pa ti. Pa nemoj ići iz kreveta, vjerujem, imaš najbolji krevet. Neko je navdje, pa li... Iskreno, ne mogu ništa ni da privedem da hoću. Šalim se, aj laku noć. Dobri moji prijatelji, eto, tako se otprilike završio i ovaj vikend. Vidjeli ste sve, čuli ste sve što vas interesuje, što vas zanima. Pitali ste Uršu, do duše Candy, ako možeš sada uđi na Instagram, vidi ima li tamo nešto najinteresantnije da se izvuče. Mi smo se zapričali s njom do te mere da smo i zaboravili sa Instagrama postavimo neka pitanja. Ali mislim da je pričala većinu što su i pitali. Pa većinu stvari mi pokrijemo. Prelepa si, javi mi se, please. Ne čitaj poruke tvoje, što si ti slao, nego ovako. Koliko su ti falili drugari, ovo je neko tvoj pisao, vjerovatno. Koliko su ti falili drugari? Puno, puno. Baš, tako da u tom trenutku bi voljela da pozdravim Andreju i Almiru, a one dve su mi najviše falili. Dobro, sutra ćeš ih vidjeti, ne troši na vreme.
Kendi, ali ima još nešto zanimljivo što nismo pokrili? Koji konobar iz Vortexa ti je najomiljeniji? To je neki klub u Gracu. Pozdrav za Grac. Da, pozdrav za Grac. A najomiljeniji... Dobro, najbolji. Najbolji konobar. Konobar mi je Kičo, a i najbolji prijatelj je. Kičo Slavinac? Kičo. A šta radiš ti u Gracu to? Pa idem u provod. U Grac? U Grac. Da, pa to nije daleko. Ne, mi dolazimo u grad, ali u Grac. Nije daleko to od Ljubljane. Sad vremena. Šti Grac lutka. Ti tako kažu, baš si lepa ko Grac. Moje si Grac... A vidiš, Grac lutka. Gracka lutka. Kako ide Henijeva pesma? Grac ta malena. Da. Sad ti lutkicama. A slušaj me ovo. I šta ovdje, izađeš u Grac, jel? Pa da, znaš kako, ja imam najbolju drugaricu iz Maribora. Sigurno. I to ti je od Maribora do Graca pola sata. Pola čuke, ja. Ljubljana nam je već dosadna. A od Ljubljane do Maribora koliko? Sat? Sat, da. A Ljubljana nam je već dosadna. Da, da. Ništa, ništa konkretno. Ništa posebno, ne znam. Pa tako je to. Osim kad vi odete tamo onda. Tako se izlazi. Sljedeća lokacija, Beč. Ko krade u Zadruzi? Ko krade u Zadruzi? Da. Pa ima ih više. Pa navedi, lopove. Šta? Pa reci ko su lopovi. Ima Bakša. Ima... ima... Do. Adam Tamaris. Adam Tamaris ili Adam Labunski? Labavunski. Adam... Adamo Tamaris. Da, Adamo Tamaris. Adamo Tamaris. Da. Ko neki Grk je, bo to. Adamo Tamaris. Adamo Tamaris. Čuveni igrač grčke reprezentacije. Yes, najbolji bio Momak od Tamaris. Prvi postigao 40 golova za grčku reprezentaciju. Da, jes, jes. Oborio rekord. Da. Adamo Tamaris. Na polovremenu pojao Giros, Mix i vratio si i dao još 4 gola. I Miljana, zaboravila sam Miljanu. Dobro, koju Miljanu? Miljana će tek da uđe. Miljana, glumica. Aha, glumica. Dobro. I to je to. Ništa, Uršice, ajte da te ne zadržavamo više. Dobro. Hvala vam. Ja bi se vratila u Baražu kad bude Baraž. Molite Bože, reći ljudima da glasaju za tebe da te vrate u Baražu. Misliš u Zadrugu? Da, da, to. Aha, to se tako kaže. Pa, znaš kako, sad kad sam već bila, možda bolela da se vratim, ali sad ne. Rekla si nam da ti nedostaju, vidiš, lažeš nas, nema veze. Šta si vidio? Kaj ti bo frot reku doma? Ko? Ne znam, tako piše. Šta ti roditelji rekli kad si čula s njima? Ti šta zamerili? Pa, mislim... Pripremite himnu, molim vas. Moji roditelji znaju da sve što su pisali medije da je to laž. Ja mislim da me tata najbolje poznaje. I sve što su gledali na kameru je laž. Pa nije sve laž, ali naslovi na novinama to su... Naslovi na Moroči. Svakako laž. Dobro, srci. Nema vremena, pretpostavljam, za himnu, nema veze. 11 sati, 1 minuta. Urša ispričala, znači... I film je prošao, kaže. Razvezala ga, druže. I film je prošao. Pinkove zvezdice ostarile, napunila 18 godina, pričaš mnogo. Hvala ti, Uroša, šalimo se, divna si. Želimo ti sve najjače, sedi tu dok ne pustimo špicu, posle izlaziš. To je ta televizijska neka priča. Ljubimo te, mnogo si lepa, svaka čast, baš si slatka. Kendi ti isto. Hvala. I tako. Ajde, Žiko, pozdrav. Doviđenje, hvala privatno. Ćao svima, vidi ovaj kako gleda, ko da kasni na noćni. Ajde, jebote živo. Ajde, gasi. Ćao.